Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Do 2.9.0. Udri 290 puta pa da probudimo sve koji spavaju. 290. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom, jubilarno 290, a bit će još jubilarnije za 10 podcasta, posebno zato što imamo ovde lepe goste u publici, ovo publika? Publika nego šta? Gledalo? Ajmo svi! Tu je Vuk, Vuk koji je jedan od, da kažem, da smijem da kažem da si za 2011. jedan boljih, a? Je li to laž, nije, a? Tu je, 2011. godište, posebno godište, moj sin je to godište, i da pozdravimo Dinamik gde trenira i tu je Vukov ćale. Jeste. Da. I imamo Vukov tako dres je. Hardenov. Znači Vuk je, ovo je njegov budući klub. Da. A ovo je njegov sadašnji klub. Tako da smo dobili na poklon ova dva dresa. Vuk, Dinamik. Imamo mnogo dresova, ali ovi spadaju među draži. Je, a dobili smo i od naših prijatelja Crunch Time Basket News. A ovo pojma News. Ne, a ovo nemam pojma. Evo viš što si dobio. Jedan svetloplavi, pošto im to boje, i jedan teget. Daj, reci ko su ljudi, daj, ja mi Crunch čokolada već na to. Crunch čokolada, jeste, Crunch Time Basket News, ima ih na Instagramu, ti to ne koristiš, i odavno smo u nekoj dobroj komunikaciji, onda su nam obećali majice i doposlali su nam po dve majice i sad imam dve nove majičice njihovih boja Crunch Time. Inače, sad sam bio Partizan, zar tu i naš druga Miloša, tako? Aj, da? Šta? Jovan, ne Miloš, Jovan. Jovan, izvim. Vraći Gandhi, vraći. I odem na utakmicu Partizan Zadar i prilaze ljudi. E, brate, ja sam vam poslao. E, se sećaš ovo? Ništa, ne znam. Sve Kuzma komunicira preko Instagrama i maila. Sarmagedon, car priđe i kaže samo, vidim da je već započeta neka priča. Ali ne znam koja. Samo, brate, treba ovo. Nemoj ništa da brinete, samo se javite u inbox. Neverovatno, znači, potpuno sam van svih. Šta gosti poslali, meni nije stilo do mene. Pojelo se sve to. Kuzma, priči šta im? Ima jedan divan moment koji se desio juče. Naime, vozio sam se tamo gde mi živi majka i naletim na čoveka u kojem često pričam, a to je Voja Vezović. Vi se sećate Voja Vezovića iz priče da je bio prvi trener Draženu Petroviću, da je, ako nisam ispričao, ispričat ću jednu anegdotu, ali mislim da sam već spominjao, da je prvi video Hakima Olajuwona, jer je radio sa ženama Nigerije 77. 78. I sretnem ga, oduševio sam što ga vidim, izašao sam iz kola, stao negde onako na ivicu i samo da ga pozdravim i kaže Veza, znaš da idem? Pa rekao, gde? Pa na trening. Dakle, i dalje radi, ima 76 godina, pa, i dalje onaj vispren um, i dalje priča i prati mnogo i šta radimo i gleda. I znaš šta kaže, to me je potpuno onako, sjeća se svega onoga, naravno što je bilo, kako je ovaj, kako je onaj, ali kaže, ej, uživo sam, kaže, gledao sam oba polufinala ovih NCAA. Ču to gleda čovjek, noću, prati. Jesi pomislio da se ugledaš na starije, ne? A? Ne, još, imam fore, imam do 76. godine, još dve godine. Nemaš ni predstavu ko je prošao final? Kako da nemam? Ko? Prošao je Purdue. I prošao je Connecticut. Pa ne baš, ali dobro. Ko? UConn. Pa, šta je UConn? University of Connecticut. Ma nemoj zadaš, pa znao sam. Ali čekaj, samo jedno pitanje. Je znaš ko je u stručnom štabu? Kako da ne znam. Pa znaš da je Saša u stručnom štabu? Pa u Purdue, pa kako ne? Pa oni stalno objavljuju, bre. Lu objavljuje stalno dešavanje. Pa nije palo na pamet. Da, mora da sretne nekog da bi pričao o tome. To je uslova do Purdue-a malo tešno. Saša je dao, pa Saša se vratio i sad je on deo tima, da. Tako je. Pa što ne zovemo čoveka, bre, da dođe? Kuzme, si rekao Luki za dres? Evo, pita Mlađan Vuječić. Yes. Sam dobio neki dres. Ko zna koji je dres? Koji Mlađan je dres? Koji sad dres? Ne, redi. Sad izmišlja 100%. Kaže, Luka, super ti, ona majica na špici, frki mrki. A koja majica? Koja majica? Ne, ova majica na špici, frki mrki, to možete da uzmete na lukikuzma.rs, nikad to ne promovišemo, ne znamo zašto, a tamo imamo i nove majice, 300, u vezi našeg 300. podcasta, tako? Jest, bić. Kad kažemo imamo, bić. Da. Kao i sve kod nas, kao i Spotify koji čekate jedno 9 godina. I bić, samo sačekajte. Ali 27. aprila, to će biti. Biće i to. Da, 27. aprila dođite, tu nema odlaganja i onda se
zezamo i svi zajedno osvajamo nagrade, pričamo, šutiramo, šutiramo na koš, ne šutiramo se međusobno, tako da ovaj, znači, s koju muziku pusti. Jedini Kuzma veruje da Real nije pustio Baskonija. U završnici utakmice Baskonija-Real pozvao sam sina, premotao i rekao, mlađeg sina koji igra košarku, i rekao, gledaj zašto bi tata dobio doživotnu suspenziju iz košarke. I prikazao sam onaj Sedekerskisov out. Ono je prosto, ja mislim kad bi on poređao sad ovako i rekao, ajde vratite se svi u istu formaciju i pokušaj da probaciš loptu ovako. Dakle, ja stvarno ne mogu da verujem da neko pomislio da tamo neko iz Reala nije hteo da preseče loptu. Ja verujem da je ovaj Jabusele pre očekivao da ga kidnapuju vanzemaljci nego što će ona lopta dođe tamo. To niko normalno nije mogao da očekuje. Sedekerski, ako ste pogledali posle, on i dalje stoji. Već ide ovaj na slobodno bacanje, on i dalje stoji zbunjen šta se desilo, ali neprocenjiva reakcija Ivanovića zaista kad je ali uradi ovako. Da, samo je bilo još gore, sad su igrali protiv Valencije. Ubila ih Valencija. Valencija sa novim trenerom, tamo izgleda je sa Alex Mumbrom nešto bilo baš problematično. Meni žao što izgleda da je Jović malo gurnut u drugi plan, ali ovi ako će da dođu u Beograd i da igraju isto onako, to će da bude utakmica zaista. 111 poena su dali, čovjek. Jeste, to kažem sve čisto, nije da su da ih nešto sad sve išlo ili njih nije išlo, dakle jednostavno sve je bilo onako što bi se reklo po PS-u. Dakle nisu divljali, to hoću da kažem. A što se tiče da li Real pustio Baskoniju, pa naravno da je pustio. I naravno da je Šaras pustio Efes. Ja sam siguran da je pustio. Ma kakav, gde je puštio? Čekaj, kako nije pustio kada... Evo, sad ću da vidim kako igraju sad. Evo sad igraju Fenerbahče i Efes. I vodi Efes. Sigurno. Pa, vodi sam. Pa pušta ih ponove. Elem, došlo do toga naravno da Partizan verovatno neće igrati u top 10 Euro lige. Zaista je teško pričati o tome, zato što imam dosta drugara koji zaista misle, koji su partizanoci i koji smatraju, koji nisu toliko, da kažem, povređeni, zato što smatraju da su neke šanse propuštene zaista ranije, i jesu. I sada kada treba da zavisiš od toga da li je dao Hayes Davis trojku sa 9 metra ili je, ne znam, tamo Campazzo, ne znam šta je izveo, ovaj, ne ide to baš tako u sportu i nije možda ni pravedno, nije možda ni sportski. Tako da sa te strane... Ne znam da li lakše padne to, ali eto, ja i dalje verujem u čuda. Ne može da padne lakše zato što je rasplet zaista neverovatan. Svi smo tipovali da će biti suprotno. Sve teorije prodaju utakmice i sad kao neko nije hteo da igra, vidi, ne mogu da se otmem utisku da niko nije napravio faul na Biberoviću kada trči preko celog terena, to mi je potpuno nejasno, ali izgleda više to ne postoji. Izgleda više to što ja mislim da treba, da to više niko ne upražnjava, Biberović daje trojku, oni kako god su trebali da prime trojku, primili su i ovo Hejsovo je promašio za santimetar, nije promašio za metar, dakle to je šut za pobedu posle kojeg nema više. Ja razumijem da je on sad frljoknuo neku loptu, ono je bio čist šut, još i ovaj njegov čovjek koji se naigrao košarke i dao neke silne poene, on stoji u odbrani. Ko zna o čemu razmišljaju, nevjerovatne završnice. Azim, je Fenerbahče Efes 69-72, ovo će dobije Fenerbahče, se razumijem odmah. Evo tu smo za 10 minuta, gledamo rezultat i Fenerbahče dobije neizvesno i završnice. Ja samo konstatujem da ono tamo ništa nije bilo prodato. Nije. 7 razlike za Efes i oni ne znaju da izdrže. 7 razlike 2 puta u 3 minuta. Izvini, ja ti kažem, ne bi mi bilo žao da su izgubili. Ali evo pitanje, Real i Baskoni da igraju sada u četvrtfinalu, mislim da bi Baskoni napravila break uprotiv Realu u play-off. Moguće da ne bi, ali vidi, da ti kažem, ako tamo stvari treba da se slože da jedan od apsolutno, i tu me kupio, ja nisam imao neko mišljenje o njegovom karakteru, potpuno me kupio ovaj Hezonja, zato što je čovjek pokazao nevjerovatan karakter. On je bio nervozan što se protiv Zvezde igralo onako. Kako on ne? On je bio nervozan, on igra, on nema ugovor. Pa vjerojatno zato, znaš, on ide sad mimo kluba. Ovo je najpoštenija stvar. Možda on ima dogovor sa Panathinaikosom, potpuno sve, ali ovo je najpoštenija stvar koju radi. I on kao neke faulove i nešto se raspravlja sa sudijama i vidiš mrtvo more ovih ostalih. Prema tome, kako bih rekao, ja mislim da nisu svi podjednako želeli pobedu, to je na njima da razmišljaju, ali da su hteli da izgube utakmicu, ne deluje mi ništa. Znači, stizali, pokušali, međutim, Baskonija je odigrala dovoljno dobro. Pritom od Manrese su izgubili, je li tako? Yes. Pa su sad izgubili do Barcelone.
Dakle, Real je uzdrman ozbiljno, nije Real sad kao igra na nekom, u nekom lakšem ritmu. Ja se bojim da nisu, zašto sam slušao izjave Ćusa Matea. On sada odradi ono kao, nismo mogli, nije morali smo bolje, fali energije koju smo imali, ali onda kaže, ovo je deo sezone, nekako spakuje to, kaže, ovo je deo sezone kada sebi možemo da priuštimo. Ma, to on kaže, nešto u tom tonu. Nešto mi ne da je hemija tamo od onog Jabusele ovog i Kampacovog raspravljanja i svega što se dešavalo i ovih jezunjenih izjava. Ne djelo je da je to baš tako sjajno. Ali... Ja mislim da oni neće biti prvak Evrope. Dakle, mislim da je za njih bila bolja pozicija prošle godine kada su onako prošli kako su prošli, onda na Final Fouru niko realno nije računao za njih, govorilo se Barsa, Onakva i ovam Olimpijakos, posebno Olimpijakos kako je preokrenuo Monako, Monako možda iz drugog plana, nije Real bio neka sila, kao što na Final Fouru oni su glavni favoriti, ne znam kako je to bilo prema kladionicama, ali meni je recimo Olimpijakos sada kada bi se igralo polufinale ili nešto, ja ne bih smeo da dam ruku da će sad Real kao da dobije Olimpijakos zašto su toliko furiozno, ne znam šta uradili. Vidjet ćemo ko će igrati s kim, ali ja mislim da Olimpijakos i Fener prave break. Break u smislu ovih u što smislu su petog gosta. U smislu oduzimaju, da. Dobro, ja sam oprezan što se tiče Jaskevičiusa zato što osim što igrao na Final Four i osvojio treće mesto u Beogradu, kada je bilo zaista fenomenalno sa Žalgirisom, niko to nije mogao da pretpostavi da će ići u tom pravcu, ali što se tiče Barcelone, znamo da se svake godine razočaramo što se tiče njega na Final Fouru, njegove ekipe tadašnje Barcelone, a ovo liči na Barcelonu. Ima tri igrača iz te Barcelone, Šanli, ali uvijek, Davis ali odigraju Kalates. Mnogo dobro u play-offu. I ako izgube, onda pobede tri. Dakle, ja sad govorim o plasmanu u play-off. Ne, ne, da, to jest. Da, oni su pobeđili 3-0, čak i bilo Žalgiri su počestvi, da. Da ti kažem, ja mislim da će on tu da odigra i onda tamo nastane neka panika, ali zaista mislim da imaju Olimpijakos, ne mogu da kažem da mi sviđa kako igra, ali oni znaju šta hoće. Oni tu svaku utakmicu nešto smrde, 3-4 poena razlike, steknu tu prednost i onda tvrdo, svako zna neku svoju ulogu. Recimo, ko je u Fenerbahču, prema tvojom mišljenju, kao što je vamo Papa Nikolau, Larenzakis, ti domaći igrači koji kad uđe i kaže, sad je moje, svi gledaju njega. Ti imaš jednu ozbiljnu stvar, da Dorsija nema u sastavu. Jeste, da. Znači, čovjek je tempirana bomba, on je verovatno eliminisan jer bi doneo samo loše. On nije taj koji će sada zagrize. Zato pričamo o Hezonji. On deluje kao najlokalniji tamo. Onaj koji se bori za klub. Yes. Čovjek je istekom ugovor. Mislim, ističem ugovor. Znam zašto se bori, nije sporno. I svaka mu čast. Ali ulazi u konflikt sa sudijama, želi pobedu, šutira, daje sve. Je bio na ivici i bez isključenja. On je tamo nešto se zaletao. Pa... Tako da, ja sam mislio, znaš, kao vremen, sad isključenje, polako stani, znaš, treba ćeš. Da, bio je na ivici, ali, znaš, mislim da su stvarno jedni i drugi, ovi koji su pobedili, više želeli, imali više razloga da žele. I, i nije mi neočekivano, mi da Fener izgubi kao domaćin, ali su stvarno imali toliko, prvo poluvreme je bilo, ja volim tu vrstu košarke, ja stvarno su preterali u nekim stvarima. Onda drugo izgleda lepše za oko, ali neverovatne greške se dešavaju, neverovatna soliranja u Feneru. Neverovatne ideje ko će kako završi napad. Znači ja garantujem da se oni dogovore jedno i da se desi sasvim drugo. To je Jasikevičius problem, vidjet ćemo kako će to izgledati, ali da Fener ima ekipu, ima strašnu ekipu. Ali mišliš da bi se i Tudisom izgledalo ovako? Ili mišliš da je on pogubio te neke konce i sve? Zaista ne znam. Mislim da i Tudis, ne znam njegov razlog i njegovog odlaska, ali mislim da je prosto samo doživeo to zato što je ovo vreme u kojem jednostavno lakše smeniti trenera nego igrača. I ne mislim da je bio problem u njemu i ne mislim da ikad mogao da bude problem u treneru, osim ako ne radi protiv sebe. I tudi si imao dovoljno iskustva da jednostavno ne bih mogao da očekujem. Možda bi to izgledalo drugačije, možda bi taj pad bio pa prošao. Ovako, kad na takvom imenu ne sačekaš malo da se neke stvari slože, nego jednostavno presečeš, malo mi je neverovatno. I iz tog razloga mislim da Fener nije zaslužio zato što se te stvari ne rade, ali to je opet neki moj idealizam. Ali evo, kad smo kod idealizma, nešto slično. Dok sam odrastao, imao sam priliku tako da radim zaista sa nekim ozbiljnim facama, bar na tim kampovima i sve. I pričao sam i o Salatu Đorđeviću i o Džiletu i o Pešiću i sve, da su nam se negde susretali putovi. Ne mislim sad konkretno na njih, ali generalno čini mi se da ranije kad sam bio klinac, možda zato što smo baš takav neki odnos imali prema njima, a i oni prema nama, nekako su mi bili vedriji, nekako, evo sad iz tvog ugla, ili si ti postao namćorast vremenom godinama? Jesam. Jel to stvarno? Znači, odmijem? Da.
I zato što mi Tudis ne deluje kao onaj Tudis koji je u CSKA bio tek to jedno dobio šansu, pa se pak kod Obradovića sve. Nego sad je to nešto sve neka, znaš, kod Obradovića recimo Sašu pamtim uvek kao nekoga koji je bio onako, znaš. I onda mora da se... da, kod njega je povrnuto. Ali, znaš, imam dosta primjera, te ljudi čak i kada sretnem nekog, vidim samo, da kažem, iskru onoga od ranije, sada su nešto previše ozbiljni, previše nešto u nekim mislima, previše negativni. Jel to ide sa tim poslom ili ide s godinama? Ili ide s godinama, ide s poslom i svašta gledaš i prosto protiv neke stvari ne možeš se boriš. Ja verujem da pojedinim trenerima nije lako. Verujem da Ivanoviću nije bilo lako da on sanja taj poslednji aut. I pita se, evo, ja sam napravio plastično jedno poređenje danas sa ljudima iz košarke s kojima sam sedeo i rekao, ok, bilo je pre 30 kusur godina, ali na primjer, aut izvodi igrač koji u Beobanci ima petogodišnji ugovor. I onda se ceo put do kuće Darko Russo i predsednik kluba svađaju da ga treba otpustiti momentalno, bez obzira što ima 5 godina. Jer to, kaže, otprilike ne može se uraditi. Znači, zaista neke stvari nisu bile dopustive. Ne želiš da sarađuješ s takvim igračem koji 2 minuta sluša timeout. Nije problem što je on bacio loptu, što ne zna kome treba dodati loptu. To je veliki problem. I on verovatno ima puno pravo. Kaže, pa dobro, jevi, znaš. I sad zamisli ti, dođeš i kažeš, pa majstore, pa dve rotacije su bile dobre, pa gde je treća? On kaže, koja ta rotacija? Šta pričate? Što bi on to znao? Da li me razumeš? Nema odgovornosti više. On ima sada potpunu slobodu da igra. Igra ono što zna i ne može da ukapira. On nije koncentrisan da zna da Howard treba da primi loptu. Ja znam, ti znaš, svi znamo da će Howard da primi loptu. Svi znamo. I on baca loptu ne u bunar, nego kažem ti ono kad bi trebao da ponovi, ne bi mogo. Da, ne, Sedekerskis, ja nisam neki ljubitelj lika i dela Sedekerskisa već dugo, ali to je neka druga priča. Elem, da li si ti kroz karijeru, to je karijera koja je počela s 18 godina, ali kroz tu karijeru, da li si recimo imao taj osjećaj, evo dajem primjer, sada čim imamo neke, to je jedino što sam ja odslušao, Moneke sad ima neki svoj podcast, sam priča u kameru ako to podcast, znači čovjek ima neki svoj YouTube kanal, zapratite ga, vidim da on moli tamo ljude, molim vas, zapratite me, evo zapratite ga, zapratite i nas i lajkujte, ali čim imamo neke sada ispričuje priču, to sam baš oslušao, izašlo mi je rekao, ajde, da li sam mi upravljač bio negde na televiziji, izašlo mi na YouTube-u i rekao, ajde, čujem šta čovjek ima da kaže. I kaže, ljudi, znate koja je moja priča? I onda krene, ja sam počeo tako i tako, on je od neke druge francuske lige, gde nije primao pare. Pa onda rekao, tamo sam primao toliko para, ali nisam imao da jedem po ovo. Znači, on je gradio ovo što je sada jedno 7-8 godina. Pa je rekao, ovi su me katovali u drugoj francuskoj ligi, čovjek dobio otkaz. Pa je onda se probio, pa se probio, pa tek dobio posle 4 godine šansu u Manresi, pa se tu istekao i sve. I sad on tačno vidi sve koliko mu se povećava ugovor. 2000 dolara mesečno, pa 10.000 dolara mesečno, pa 50.000, pa sad kaže, sad neću joj kažem, ali izgleda da je 250-300.000 dolara dobija sigurno za polu sezonu. Dobija sigurno, ja mislim da blizu milijon. To onda mešano i ovo ispadne koliko. Ali, jesi ti to doživeo kod sebe kada si otišao u inostranstvo? Pa si mi čak i rekao da si, da je bio neki sukob s trenerom sve. Jesi tada ti bio malo u fazonu, čekaj bre, sad je došlo moje vreme, sad, da si imao, da nisi gledao trenere tako kao bogove kao ranije? Ne. Ali dobro, sad što si radio samo sa našim trenerima. Kako si gledao Ludviga? Štice okolnosti, da. Pa ne, Ludvig je bio zaista promašaj, zašto pokušali smo. Prosto pokušali smo da budemo svi otvorenog uma. I on kaže, ajmo da vežbamo nešto što do sada niste radili. Ajmo, vrlo rado. I kaže, zamišljamo da igramo protiv Partizana. Kao, Partizan šutira slobodna baca, mi treba da otvorimo kontru u 4 pasa i da šutnemo trojku. I on kaže, evo, šutira slobodno bacanje, 3 razlike za Partizan i promašuje to bacanje, mi treba da skorčimo i da otvorimo dobru kontru za šut. A mi odgovorimo svi u glas i kažemo, coach, ali zašto 3, ali može 2, jer onda ima smisla. On kaže, pa zašto ne 3? Pa pravit će faul. Napravit će, on ne razume o čemu se radi. Dakle, nije on tu. Nije on svojim mozgom, svojom svešću, nije ovde, ne razumije još uvijek što se dešava. I to je trajalo tako kako je trajalo. Zanemari njega. Svi ostali su imali i punu pažnju i stvarno smo pokušali da izvučemo najbolje što možemo. Ali, ako pričaš o Monekeju, on je prolazio sve te lige o kojima pričaš, bez neke teške obuke. I on je učio da igra košarku. I on jako dobro igra. U 1-1. Mislim da timski. Prosto, kako bi ti rekao, to je samo intuicija da se on kreće dobro. Ja mislim da on ne zna zašto neke stvari se dešavaju. Niko to od njega ni ne traži. Jer pitanje je šta bi bilo kad bi ga neko, kad bi on morao se fokusira na to što radi, zašto kasnije, on bi se pogubio potpuno. I on ovako igra neku svoju igru. Vidi, da ti kažem, njegov kretanje na prodor mi deluje više ono kao ajmo na basketu, smo pa malo desno, malo levo. Nema nešto da ti sada prepoznaješ u toj igri. Jednostavno,
čovjek se dobro snalazi jer si igra takva košarka, nađe nam u mestu u ekipi i sve mu je kako treba. Efes, ali nisam zaljubljen. Efes dobije, da znaš da Efes dobije. Pa naravno dobije. I ti ne bi recimo volao mu neke da vidiš u Zvezdi? Ne. Ne, volao bi. Sa svim onim što donosi, i skokovi, i odbrana, i energija, i navijači, i ta veza, ne bi volao njega da vidiš recimo umesto Gidritisa, ne bi volao sigurno. Ali evo baš da pitamo, da pitamo ljude. Stavi, molim sve zavisi ovako... ko je trener. Sve zavisi ko je trener i kažemo neki ti kad se ovo desi, ja hoću to. To izbaciš. Gandhi, stavi, molim te, samo znak pitanja i stavi jamo neke, B, Gidritis, koliko ćemo stavimo C? Ne znam. Ponitku, daj stavi ponitku. Nimo stavio što ljudi mislili o ponitki. Ali taj dečko ima neku energiju koja se poklapa sa ovim navijenjem i sa ovim što se dešava u našim dvoranama. Ja bih zaista volio da ga vidim, da li to može da ga motiviše da bude još bolji, zato što je njegov napredak iz sezone u sezonu neverovatan. Vodi Kuzma Efes 84-77, Fener pušta ponovo. Ponovo, pa da, stalno puštaju. Ali šalu na stranu, evo, može ono malo Luka kad mašta i kad sanja. Ajde, može. Ajde. Luka mašta i sanja, niko se neće složiti sa mnom, posebno oni koji su, da kažem, zadrti. To je baš mašta onako, baš ona ludačka neka mašta. Nađu se i Zvezdi i Partizana i jedni i drugi nađu se u nekoj kafani, mračno i ne mora niko da zna. I pošibaju se. 5-5. I krene žustro, pa čekaj, si ti rekao, a šta je bilo ovo? Ne kažem da sad kao desi, ne. Brate. I... Pratim ja. Nema veze sa ovom, nema veze sa ovom sad utakmicu. Nema veze, ali volio bi recimo, šta mi je da Partizan premijer? Premijera Zvezdu. Partizan kaže, dobijate po milion, ne znam iz kog budžeta. Dobit će 100%. Ne. Odmah će dobiju. Čim ih neko premira, oni dobiju. Te će dobiju. Ne, ali ti si rekao da je okej premiranje. Partizanu treba da neki pa ja klub, sad Zvezda da ovo. Pomrli svi u Partizanu nego to uradili. Ma pusti ti Zvezdu, Partizan hoće da ide dalje u top 10. Pa neće to raditi, nije teoretski moguće, ni u tom tvom snu i maštanju. A evo ga moj san. I sednu jedni preko puta drugih, pa šta si on rekao? Pa ti si rekao, pa nema, nek malo bude onako problematičnije. I, završi se, znaš kako? E, ajde da se krljamo u KLS-u, ajde da se krljamo u ABI, i ajde da sad sledeće godine, ono što mi pričamo da su samo Partizan i Zvezda konkretni, ajmo ovim Špancima, i ovim Nemcima, i ovim Turcima, i svim ovim koji su tako po klanovima u Euroligi, ajde da im je Kijevu. Kako? Ne znam. Ajde da razgovaram. Kad bi se ujedinili na taj način, ja ne govorim na to na utakmicama, sada se navija, ne znam šta, nego kad bi Partizan i Zvezda neke stavove usmerili ka tome da zajedno nastupaju u Euroligi, ja mislim da bi mi kao klubovi i kao zemlja bili mnogo jači. A imamo bazu navijača koju nema niko, imamo očigledno i neke izvore i fondove koje neki drugi klubovi nemaju, oni koji zavise od fudbalskih, zavise od fudbalskih, oni koji zavise od sponzora, vjerojatno ti sponzori razmišljaju sad o ovim teškim vremenima, čekaj, pa zašto bih davao? Očigledno da ovde neki budžeti mogu da se pojavljuju, znamo svi odakle se pojavljuju, zašto to ne iskoristiti? I ja ne kažem da sad Zvezda i Partizan idu pod mišku i kao, evo sad mi došli da pokažemo Euroligi, nego daj samo da uštedimo stave, hoćemo dva mesta, hoćemo ovo, čekaj, o čemu se radi, zašto nije sad ovako, suđenje, ne znam, nastupe zajedno. Ja mislim da Partizan i Zvezda, kada bi ih sad došla Euroliga, kada bi rekli, koje probleme imate s Euroligom? Ja mislim da bi se jedno 10 stavki, od 10 stavki, 8 bi se poklapalo. Sigurno. Ali... A zamisli u ABA ligi. ABA liga. Vidi, ABA liga je održala sastanak. I potvrđeno je da nema ispadanja. Ne sviđa ti se ovaj moj sad. Ne. I potvrđeno je da nema ispadanja. I potvrđeno je da ulazi Dubaj. I kažu, nisu učestvovali Partizan i Budućnost. Ja ništa ne razumijem. I ja bi sad stvarno voleo da čujem zašto nisu prisustvovali. Mislim, opravdano je, nego šta misle o tom? Jer nama je Bokan rekao da se to neće desiti. Pre samo 4 dana. Sad je novi sastanak u kojem niko ne ispada, ulazi Dubaj i ulazi prvak ABA 2 ligi. Na što ciljaš? Pa ja voleo da čujem šta je bilo na tom sastanku i šta je bilo na ovom drugom sastanku i zašto nisu učestvovali. Od koga? Od jednih i drugih? Pa da, od bilo koga. Da kaže, naš, nismo učestvovali jer zbog toga. I onda mi znamo šta je. Ovako dobijamo informaciju da je sve završeno, a ovi nisu učestvovali. A pričaju o tome da mora jednoglasno. Sve je čudno, ali još je čudnije, i zaista ne mogu da razumem, što će ABA Liga da se igra na vikend. Da što govoriš za playoff? Da. Pa što? Što da bi ubili igrača još duže?
da bi mi mogli da radimo. Pa shvataš, znači prva utakmica... Znaju da ja radim ovo utakmica, četvrtfinala se igra u subotu, pa u subotu, pa u subotu. Čekaj, izašlo mi da su mi neke gole ženske ovde. Ne, šta, daj šta, to bre. Šta YouTube ovde pušta? Kako su ove reklame? Nešto kao smešte u Beogradu? Lalalalalala. Elem, da vas pozovem da lajkujete. Danas ćemo imati, da kažem, malo drugačije pravila. Pokušat ćemo sa ovim nagradama koje imamo. Šta imamo nagrade, Kuzma? 3, 2... Imamo i dva Hanan. 7 nagrada. Dakle, 3... I imamo da kažemo da u Knežaku imate od nedavno dimljenu butkicu. Tako je. Koju smo juče probali. A imate i doručak, odlična je butkica koju smo probali, ali tako? Baš smo probali. Odoše... Ćao, društvo, hvala puno. Vuče, hvala puno na adresovima. Živ bio. Ove, tu smo. Probao sam. Luka nije bio. Ne da je, ne može, ništa mi ne javljaju. Znači, on otiše i samo kaže... Kumili, molili, ajde, dođi, ajde. Kaže, i u ponedlje, kaže, punim ustima, onako, ajde, dođi. Što nisi bio juče u Knežaku? Šalimo se, Jovana i Žika su zvali, ali ovaj, dinamika prenosa na sport klubu je takva da... Ne samo da ne može da dođe da se proba butkica, ne može se jede. Ne može uopšte da se jede. Da su poslali da je stigao ovaj glovo ili nešto, ne bi moglo se klopa svet. Elem, dakle, danas ćemo imati drugačiji sistem nagrada. Koliko je sati, čoveč? U 10 treba, pola 10. Šta treba? Pa sedmo kolo. Kviza. Idemo uživo. A što u 10? Pa zašto smo počeli u 9? Dakle, u 10 će biti uživo opet i lista ekipa, ono, dobija nagrade ili kako, ili su malo promenilo? Ne, ima, promenilo se i sad ima više konkurenata, tako da ćemo sigurno večeras izlačenje biti i da će biti nekih, po mojoj proceni... Ajde, molim te za ljudi koji ne znaju, o čemu se radi. Dakle, imali smo kviz od utorka do sada na Instagramu. Od utorka do danas, tako je, na Instagramu, 7 pitanja, 7 odgovora, najbrži odgovori se prvi 20 računamo, sve smo ih zabeležili, idemo i na ukupan plasman. Mi uvek stavljamo pogrešan odgovor ponekada hoćemo da vas zbunimo pa stavimo tačan, ne bili malo zbunili onoga ko ne zna. I danas se završava to sedmo pitanje i ja sam vrlo verovatno da će biti nekih desetak ljudi koji će imati po 7 odgovora. To rešavamo sutra u 8 sati, kao i obično na Instagramu, u 8 izlazi 8 pitanje koje se ne buduje za konačan plasman, nego se samo traži ko je brži i ko bude brži, ja slikam i objavimo i ti ljudi osvajaju nagrade. Dakle, sutra je bitno, kao i uvek u svakom slučaju, ali sutra je posebno bitno da budete brzi. A u 10 za pola sata ćemo imati, da kažem, taj sedmo finalni. Pitanje, tako je. Finalno pitanje i posljednji kviz i onda nastavljamo, treći ciklus će biti vjerojatno oktobar, 4. novembar. A vi koji ste dobili nagrade, verovatno ćemo to sve zajedno da... E, stigle su nagrade. Pa da, to sam doneo, ovo sve što sam u kesi stavio. Stigle su nagrade kod nas. Pa da, pa sad sam doneo. Stigle su, donela je Vera, ono, Dux, Trickier dress i voucher, gift card. Tako i to da sve nas... možemo 27. Što da ne? Možemo, ako neko hoće dođe ranije da mu damo, naravno da hoćemo, mislim. Ali bilo bi lepo 27. Jedan dres je i ono. Eto. A 27. ujutru, u 10, u galeriji, iznad Dunk Shopa, tamo dobijete vaučeri koji ste dobili, svi tako dole. Tako je, može i tako. Tako je najelaganije. Elem, ovo što sam počeo da pričam jedno 7 puta oko ovih nagrada, dakle, kada dođemo do 500. lajka, onda ćemo imati prvu nagradu, pa ćemo na svakih 100 lajkova da idemo dalje. Tako da što pre dođemo do 500. lajka, onda ćemo da krenemo sa nagradama. Danas imamo, kao i obično, 3 free beta, 2 Hanana i 2 brijača, jedan zeleni, jedan plavi, kao što je to obično slučaj, tako da ja sam gledao neke silne filmove sada, ne baš silne, ali filmovi i serije, pa će možda biti u nekom tom maniru. Ruhu. Kuzma, odakle hoćemo i da počnemo? Hoću imamo Euroligu, imamo ABA ligu. Hoću uopšteno zato što... Završena ABA liga. Završena je, tako je, pobedom Partizanu, ubedljivom pobedom. U jednom trenutku sam pomislio da Partizan i Zadar ponovo igraju, međutim nije, zato što je bilo na tabeli je stajalo drugačije. Dakle, Partizan tom pobedom ide na Igokeu, Zvezda ide na studentski centar, Budućnost ide na Zadar i ono što mi je zaista drago i što me prijatno iznenadilo, to je četvrto mesto Mege. Tako je. Domaćini će biti protiv Sedevita Olimpije, što šalje neku poruku da stvarno žele ove godine više od uobičajenog. U krajnjem slučaju bili su dugo oko 7. 8. mesta, međutim seriju koju su napravili i uopšte način na koji igraju, zaista svaka čast za taj uspeh i sad su domaćini u prvoj utakmici. Vrlo se radujem da vidim šta će ispasti od svega toga, pogotovo što igraju protiv jedne od ekipa kojima je malo, onako svega dosta
i u godinama su i ne znam koliko žele da se takmiče dalje i koliko vide sebe u nekim nastavcima, produžetku ove sezone. Njihov angažman u Jadranskoj ligi je skroman u odnosu na ostale i ono što je još skromnije to je Eurocup. Dakle, jedna sezona u kojoj su u ozbiljnom minusu što se odnosa pobjede i poraza tiče, tako da Mega ima svu priliku da napravi jedan veliki rezultat i da uđe u polufinale, ako uspe da naravno pobedi CDV-tu, radi se o iskusnoj ekipi. S druge strane, sve neko očekivani parovi, Zvezda je pobedila na utakmici koja je bila očekivanog ritma. Pitujte ovde za Tompkins. Da, sad sam da dođem do toga. Zaigrao je, naravno svo mnogi se sprdaju na račun toga, ali da ne otkrivam razloge zašto je to toliko trajalo, u krajnjem slučaju on ostaje, nije na meni da otkrijem, on ostaje do kraja sezone, naravno potpuno logično, i u stvari cela ta priča sa Tompkinsom ide u jednom pravcu da se vidi da li on može da bude upotrebljen za sledeću sezonu, jer to je inicijalni dogovor, tako da ako Tompkins bude odigrao dovoljno dobro, a ovo što je odigrao protiv Splita, kako bih rekao, nije to bila utakmica koja je reper za bilo šta, on je pogodio, dao jedno zakucavanje, pogodio jednu dvojku, uspeo da zaglavi loptu na obruču, onda su se revanširali ovi iz Splita, pa su zaglavili i oni, što bih rekao da je do lopte, pre nego verovatno će da se na istoj utakmici dva puta. Možda je drugačiji taj prostor između... Ne znam, ali možda je malo manje napumpana lopta, ali stvarno neobično da dva puta to vidiš na jednoj utakmici. U svakom slučaju igra u nekom svom ritmu, što je potpuno razumljivo. Prva utakmica, da zna da se kreće, zna, da izbegava blokove, zna da se postavi sve to, samo da ima koja je brzina u pitanju i ima sad serija utakmica gde će on moći da bude deo ekipe i nadam se da će to i pokazati. Zaista mislim da ako bi on bio u dobroj formi, ne do kraja sezone, nego ako se proceni da je ta povreda prošlost, da on stvarno sledeće godine može bude jedan od onih igrača koji se vraća i to sa jednim ozbiljnim iskustvom, jer on zaista poseduje jedan i kvalitet i iskustvo i ono što radi na treninzima, radi, kažu, savršeno. Dakle, u seriji kad šutira to zaista onako ti delo impozantno koji su to procenti šuta. Zvezda nema to, a ovde bi na poziciji 4 mogla dobije vrlo lako jednog iskusnog igrača, nego o tom potom. U svakom slučaju, vrlo bitno i vidim da su zvezdaši proslavili to što je postigao prve poene. Ovo što je Kuzma rekao da zna razloge zašto Tompkins ne igrao do sada, pa neće da vam kaže, znači ovo je plan. Negde sredinom podcasta Gandi će da pusti onaj bik reklamu, Kuzma će da meni kaže a onda je sve, a vi znate da smo vi i ja dobri, a onda je sve moguće, tako da očekujte da se razotkrije. Elem, ajde da iščitamo ove posljednje rezultate, odnosno rezultate posljednje kola, da ne bude da smo to na bilo koji način zapostavili. Nećemo prolaziti Partizan i Zvezdu igrače kao što to često radimo, zato što mislim da nema potrebe. Ja sam bio na Partizan Zadar i otišao sam malo ranije da bi došao ovde da radim, ali ono što mi nije jasno, nije ovih 113-74, nego mi nije jasno kako je taj Zadar onako dobio Partizan pre dva meseca. To su te neke misterije, da. Kako je recimo Mega... uz dužno poštovanje, oni su pokazali da su zasluženo četvrti, ali kako je Mega vodila 20 i kusu razlike protiv Partizana, kako je Gokea u Beogradu vodila 20 i kusu razlike, kako je taj Split koji ne igra play-off pobedio Partizan u areni. To, kažem, su pitanja bez odgovora. Ali kažem, evo sad kad sam vidio, to su isti timovi, ne možete kažete sada u Zadru... Falio neko, da, bio Božić, neko. Da, Božić sad bio, ne. To čak je, eto, Kuzma, znam da ne mislite to znači išta, vjerojatno ne znači, a taj Tristan Vukčević je bio u Partizanu, znači Partizan je čak bez jednog igrača, tamo igra protiv Zadru, da, ono je zakucao. Tako da, zato je Partizan drugi. Ne kažem da bi Partizan bio prvi, ali to je do toga, to kad se sve sabere, to je do toga. Naravno da negde imaš, moraš da uzmeš u obzir i umor i neki pad forme koji je neminovan, ali što kažeš, izgubiti toliko, stvarno je Partizan izgubio mnogo utakmica u Jadranskoj ligi, ne računam Evroligu, posebno je takmičenje. I kad pogledaš jednu utakmicu u ovim procentima neverovatnim, preko 60% za 2, preko 40 i koliko 3, 4 za 3, 80 slobodnih bacanja, skokova sigurno 40. Dakle, sve neko funkcioniše protiv ekipe koja te porazila. Jeste neobično, jeste vraćeno s kamatom. Mislim da je dobro što su ovi igrači koji su zaista danas od 5-6 igrača dvocifreni, tako sigurno, u jednu tih 113 poena.
Ajde vidimo taj Smith da li će biti upotrebljiv za, za kraj sezone. Ajde vidimo da li Koprivica može da izleti sad iz okvira. Više nema Euroligije, posljednje kolo je pred nama. Uz, uz to čudo nastavlja Partizan dalje ako, ako se stvarno to ne, tako nešto desi. Ali tu mora da budu igrači koji dominiraju. On mora da odmeni Kabokla i, ovoga, i, i Kaminskog. Moraju neke stvari da se znaju. Ponitka opet preskroman. Ok, aj malo minute i ne očekuje se, ali jednostavno sad je vreme da se te nešto, nešto šteluje i mislim da nemam ništa protiv što su utakmice na 7, na 5 dana iz razloga što će moći da su igravaju ekip, ali nije, nikada se nije četvrtfinale play-offa, nikada se nije igralo drugačije od utakmica, dan pauze, utakmica, dva dana pauze. Ili je čak nekad bilo utakmica, utakmica, pa dva dana pauze. A kakav je raspored? Pa vikend, da. Znači, u smislu, sad igra se na dve pobede i znači možda se završi, počne prvog, završi se 15. Tako. Počne prvog, završi se sedmog, 2-0. Onda čekaš 15. Pa igraš 22. Znači, imaš... Ali ako je 2-1? Ako je 2-1, ako je 2-0. Da, da. Ako, je, ako si dobio dve, ti imaš 14 dana pauze do sledeće utakmice. Ali ovo mi je, kažem, ili će možda da serija od dve, po, dve traje 15 dana. Tako je, besmisleno. Da. Nema razloga. Dobro, ljudi, mi ćemo pričati naravno o, o tome više. I Zvezdi i Partizan vidjet ćemo kako će proći ovo kolo Euroligije. Naravno, najavit ćemo i to u, da, u drugom delu emisije. Ne znam da sam jednom izgovorio emisija. U drugom delu podcasta ćemo to najaviti, ali ono što bih sada volao da uradim, to je da odjavimo ove ekipe koje su, koje su završile takmičenje u ABA ligi. Da malo pričamo o njima, da vidimo da li su opravdali očekivanje ili ne. Dakle, jednostavno nećemo pričati o njima sve do oktobra, novembra. Još jednom da ponovimo. Dakle, Zvezda prva 22-4 skor, Partizan drugi 26, Budućnost treća 19-7 i Mega i CDVita Olimpija imaju 16-10. Mega je na četvrtom mestu, Zada 14-12, Igukea 13-13, SC Derbi 11-15. I parovi, Zvezda, SC Derbi, ovo što je Kuzma rekao, Partizan i Gokea, Budućnost Zadar i Mega CDVita Olimpija. Dolazimo do ovih ekipa koje nisu u play-offu, dakle ekipe koje su na pozicijama od 9. do 14. mesta. Kuzma, Split ima 11-15 kao SC Derbi. Da li je ovo, da kažem, jedna standardna sezona za Split? Oni se tu nešto kao malo guze, pa onda trebalo da dobiju Partizan prošle godine, pa su dobili ove godine i na kraju ćemo pričati samo o tome kako su nešto napravili, nisu u play-offu. Misliš da oni sad tamo čupaju kose ili su u zonu? Ne, ne, mislim da ne, mislim da ne. Ali tu imam ono drugo pitanje baš za sve te ekipe. Zaista, za sve te ekipe imam pitanje o broju domaćih igrača. Znači, kad kažeš sve ekipe, misliš na hrvatski tim? Ne, mislim i na Železnik. Ima mnogo stranaca je bilo u jednom trenutku. Mislim i na Mornar koji imaju, mislim i na Borac. Dakle, sećaš onog Hejla kada nas je neko prozvao kao ne Hunter pričamo Hale, o Hejlu. Da. On je Borac stalno 16. 14. Da. Mislim, šta da pričamo? Koji sad segment da izvedemo iz emisije i kažemo kako igra onaj Hejl? Pa je li taj Hejl nešto uradio da bi Borac bio 12. Ja ne mislim da jeste. Jel bi bez njega bio 14. To 100% bi. Da. To nije problem. To je jedina poznata u celoj toj jednačini. Kako je moguće da ne postoji na ovom podneblju neko kome daš isto to poverenje? To mi je zaista jedna misterija. Ja bih volao popričan sa svim tim ljudima i kažem ne mislim zašto. Da misterija, ali mislim da su oni sa tim igračima i sa tim budžetom zaista imali veće očekivanje. Kada imaš mlađe igrače koje guraš, dakle, tako jednostavno nisu, oni su razočarali. Tako je. I sad kažeš, jedna sezona. Evo Mornar, jedna sezona. A koja misliš da koliko druga treba sezona. Da prođe sezona? Tri, pet? Pa, neko na uručenje da izvučiš. Kažeš, čekaj, ok, imali smo onog Ferela. Ferel, Fec. Fec, Fec Russell. Fec Russell. Šta smo uradili s njim? Prodali ga. Mada. Pa to ide, ok, i to je legitimno. Izvukli su ga za manje pare. Onaj njegov burazer je bio tada tri puta veća cena. Ej, ovaj zbog sezona u Monaru... Potpuno si u pravu. Samo treba izbeći pričati o košarci vezano za to. Jer ja tu ne vidim košarku. I nemam razloga da pričam o tim timovima. Zar ne? Ali ja mislim da i Zvezda i Partizan to rade na višem nivou. Nekoga pronađeš... Zvezda i Partizan? Pa koliko je samo kroz Zvezdu i Partizana igrača... I mi je bila odskočna daska. Evo sad pričaju ljudi o Egzumu. On je Partizan iskoristio, dao sve od sebe, iskoristio Partizan, vratio se u NBA ligu. To je legitimno. Koji se prošao kroz Zvezdu. Je... Peron, Lorenzo Brown, Kevin Panter, koji su tada bili ispod radara. Sve je legitimno. I vidi, da je sreće da su imali para da ih zadrže. Bar smo od jednog predsednika čuli da bi zadržali svakoga da su imali novca. Tako? Možda bi i Partizan tako isto reagovao. Ne vjerujem da su baš ludi da puste nekoga. Vidi šta im se desilo u Partizanu sa Madarom.
Da, da. Mi bio ozbiljan jeste, imaš i promašaj sve. Tako, e. Ali samo mislim da je to taj sistem. Dovedeš neko igrače koji ispod radara, ti, on ti donese šta im je dono. Stvarno se pričalo o Monaru tih dana. U smislu, Monar je tada imao neku 3-1 pobeda, tako? Ili nešto. Dakle, sećaš se da o Monaru smo tada pričali više nego ovog. Ovde su ljudi komentarisali, kažem, ovaj dao 47. Da, potpuno si u pravu. Samo treba izbeći da pričamo o košarci. Možemo se divimo tako kad neko da 40 i kažem, prodali ga, to je divno, to je odlično za klub i ne pričamo više o nekim drugim stvarima. Jer ja, kako bih rekao, živeo sam u toj zemlji, znam kakve su talente imali, znam koliko crnogorskih igrača ima širom Evrope. Da, pričali smo dole kad smo bili. Vrati nešto, napravi neku drugačiju strategiju. Ako ništa drugo, zadrži tu ekipu. Ako ništa, znaš, prosto biti posljednji, biti iznad Krke i ipak potrošiti neki novac. Ja verujem da su bila očekivanja, ali jel sledeće godine ponovo ideš u 6 stranaca. Da. Pa onda će biti isto. Mislim da je malo drugačija situacija za Crnu Goru i za Hrvatsku. U smislu da je recimo Crna Gora zaista u posljednje dve godine, kad pogledamo ovo leto i posebno ovo leto i prošlo leto, zaista njihove ekipe od 18 do 20 godina su zaista imale brdo talenata i ti momci sada igraju. Neki su u Studentskom centru, neki su u Podgorici, neki su i u ovim drugim timovima koji igraju u Crnogorsku ligu. Ali mislim da nisu iskoristili to na najbolji način. Zato što su imaju zaista neke od najboljih generacija trenutno na nivou Evrope. Jel Kuzma, znamo zašto se malo pa se održava neko evropsko prvenstvo dole u Podgorici i u Baru i sve? Znaš da evropska prvenstva za mlađe u 16, u 18, u 20 se uglavnom gura dole. Yes. I u Makedoniji često. Yes. Nebitno. Ali što se tiče Hrvatske, tu i dalje postoji ogroman broj talenata. Ja sam mogu da dam neke primere, poput tog malog Majkla Ružića. Taj dečko ima još uvijek 17 godina, mislim da će 18 napuniti u oktobru. On je neko koga Juventus gura čak i u prvu petorku. Mali je nevjerovatan, nevjerovatna ruka, nevjerovatna konstitucija. Ali kad imaš te super talentovane, njih stvarno onda uzmu i povuku. Sećaš se kakva je bila situacija sa ovim, ti si ga pominjao, Jan Vide, pa onaj Klavžar i sve. Oni kad imaju 16-17 godina, ko može da kaže u Sloveniji, e, ostani ti kod nas u CDVT Olimpiji, mi ćemo da imamo kad te Real zove. Ne možeš. Ne možeš, i kamo se reće? A oni uglavnom proberu te koji su u svojim generacijama. Sve to stoji, to je Real radio godinama, ali tako su ih izbacili. I oni imaju da kažu, mi smo nekog doveli, nekog smo izbacili. Naravno, bilo je i tu grešaka, nisu izbacili baš svakoga, bilo je tu plejada igrača. Šta više, jedno 95% njih. Ali, tu bi bilo divno, tu je najdivnija stvar, da bude uređeno kao fudbal. Da je Leo, da je Jan Vide, Messi, i da su ga pokupili, tačno postoji način ugovor, isplate koliko šta. E, to bi bilo lepo zaštititi u košarci. I onda taj čovjek nema problem, jer onda on ima novca da stvara tu neku novu decu i neki entuzijazam. Ovako vrlo lako može se desiti da to bude neki privatni ugovor, pa su oni dobri ili nisu dobri, i da dečko ode za nula. To su neverovatne stvari koje nemaju, nije to zbog para, to samo neko hoće ili neće. Jer ne može da se, kako bih rekao, nema šta da ne valja. Može sve samo da bude dobro. Da. Tako da ima talenata, oni završe u tim nekim velikim klubovima, to je činjenica, ali da ti kažem, broj igrača iz Crne Gore koji je odlazio u raznorazne škole, košarke, to je pakao. Rekao si da je bila neka ona varijanta za Italiju. Imaš Danila Petrovića. Sad ja ne znam da li je on Danilo ili Danilo, ne bi baš mogao se zakune, mislim da je Danilo. Dečko je igrao u reprezentaciji, on je 99. godište. Neverovatan dečko, odazivao se stalno, borben, uvek bio jedan od šafova u ekipi. Ja mislim da je on apsolutno jedini proizvod tog odlaska u Italiju. On igra danas u Italiji 2, ja mislim. Ja mislim da je on jedini čovek kojeg ja znam da je na konto tih utakmica u tom uzrastu dobio italijanski pasoš i papire da može da igra kao italijanski. Što jeste poenta tog kampa? Što jeste poenta? On je jedan. Ja ne znam za drugog Srbina. Čuli bismo negdje da igra. Da. Još jedno da kažem, kad dođemo do 500 lajka, krećemo da se igramo, imamo 7 nagrada, 3 free beta, 2 Hanana i 2 brijača. Kuzman, znači što se tiče Splita, nema šta još mnogo da kažemo, dakle igli su nam ovdje dobri, to je to, da. Falilo je malo i srce derbima 11-15, dakle jest, srce derbi jest ispred njih. Jeste, ali su mi, meni je srce derbi ostavio neki ekipno bolji utisak. Ovi imaju tri igrača, stvarno onaj neki tamo, kako zove, Stanton, Stuper. Shorter. Čovjek naskoči, znaš, uzme loptu, naskoči preko Gillespija, digne dvojku u krivo i to uđe, to je divno.
četvorici igrača negde tamo dogovaraju se oko neke akcije, ali, ali lopta ušla. Međutim, vidi se da je to samo proizvod tih nekih ovaj, individualnih akcija i imaju one zaista pozitivno bezobrazne playmakere i tih nekoliko igrača koji se stvarno ovaj, trude i pogađali su i jedno vreme je bilo i egal, ali generalno ovaj, mnogo duža klupa Zvezde i mnogo su ozbiljnije odigrali i opet su pogodili nešto sve kad je trebalo, tako da sa dosta mira ulazi Zvezda u tu neku ovaj, knockout fazu. Danas imam podatak koji, na primjer, prosto meni ne proleti kroz glavu, da je Nedović na 16 poena prosečno, na 44 poena posto za 3, da doigra čovjek. Ja nemam taj osjećaj, to je ono što, što meni smeta. Zato što u Euroligi nije tako. I ne, ja valjda gledam neku grešku kad napravi. Prosto on, on juče u drugo polovreme uđe onako toliko nonšalantno da on digne šut za 3, čovjek mu lupi rampu. Mislim, to stvarno dugo nisam video. Pa čak i u Euroligi da ti neko lupi rampu. Obično bude neki faul ili nešto, ali ovo je, znaš, još se izneriram, a ostatak utakmice čak i nije toliko loš, ali prosto valjda očekuješ da bude na tom nivou još bolje. Deki Tomović pita da li radimo i u četvrtak i u petak radit ćemo. Radimo tako. I hvala Deki za ovaj, za šta smo PayPal. Dobili smo, šta smo dobili. Ništa, i čekat ćete majice, nemoj da brineš, napravit će za tebe Velja majicu. Jesu, pitao je ovdje Deki, ali vidim da je to već započenta priča. To je završeno već. Jelena kaže da će sve to da ispričaš oko Tompkins od 27.4. Tako je, dođite na galeriju iznad Dunk Shopa, sve ćemo da pričamo. Ali u poverenju. Pitanje da li smo videli trojku Egzima i da li smo videli meč Dallasa i Houstona, jesmo, pričat ćemo o tome tamo negde za 2-3 sata. Elem, što se tiče Splita, da se vratimo na ovu tabelu ABA lige, dakle njih smo odjavili. Hoću da kažem samo da mislim da je ovo apsolutno realan odnos hrvatskih timova trenutno u ABA ligi. Dakle, Zadar 6. 14 pobjeda, Split 9. 11 pobjeda i Cibona 12. 9 pobjeda. Ja mislim da zaista tako i jeste što se tiče kvaliteta i onoga što su pružili. Dakle, ništa tu nije iznenađujuće, loše ili dobro. Idemo dalje, dolazimo do 10. i 11. mesta, tu su klubovi Srbije. Borac Mozart i FMP Soccer Bet. 10-16 imaju jedni i drugi. Jedni i drugi su se oslonili na, na, da kažem, strane igrače i jedni i drugi su sigurno očekivali više. Mislim da je FMP u startu bio problemu sa lošim startom sezone, dok je Borac ipak imao jedan period kada su bili dobri i kada smo ih očekivali u 8. Pa, ja, vidiš paralelu između ta dva kluba? Pa vidim, da. Vidim vrlo je ovaj simptomatično. Naravno, najbolji igrači uz čast Kuzmića koji je bljesno protiv Zvezde, malog Stepanovića koji ipak imao jednu sezonu, iskusni, kako se zove, ovaj, Subotić, koji je dao neke silne poene za kraj, dakle, ali opet pogledaš, tu je Rebec neko koje ima iskustvo i on je sad neki na listi nečega u ABA ligi. Kako ne? Neki, da, nešto, dobro, mislim, on postoji. Čovjek je bio u reprezentaciji 2017. Ali, bio prvak Evrope. Čak sve ovo sa podneblja Hrvatske i uopšte XU prostora, ja ne doživljam kao strani igrač, to je taj tako mentalni je. Sklop, to je taj mentalitet, oni drugačije pristupaju. Jel se svodi da su onda, da je promašaj bio sa strancima, ovim strancima, da, strancima? Da, da, bukvalno, da, ja sam se u Savezu zalagao da se proglasi da ti klinci koji igraju u mlađim kategorijama, a dolaze iz Crne Gore posebno, da ne budu stranci. I naišlo je naravno neki otpor, ja sam rekao, poka, zašto? Zašto možemo reciprocitet? Znači imaš sigurno neko dete koje može da igra ovamo ili onamo, svima bi bilo dobro, ta deca bi igrala, što je najvažnije. A ako baš moraš da kažeš da je strana, to daj nek to bude neki tamo, neki koji ne priča istim jezikom, ovo su ljudi koji se razumeju. I nije izašlo, i nije došlo do toga, iako mi je potpuno legitimno pitanje na koje nikad nisam dobio odgovor, bilo ako ima neki ambasador ovde i dete mu je strašan talent, što on ne bude registrovan kao domaći igrač? Jer ima radnu dozvolu. Dakle, ti mu obezbediš na osnovu oca i on se tu računa, ne možeš kao stranac. Što kao stranac kad je tu je, živi? Decu ambasadora, igrite košarku. I svi na košarku, nemojte na druge sportove. Ali vidiš, recimo, prošle godine je FNP stvarno ubao sa ovim Frejžerom. Jeste, oni imaju evroligaške ponude. Ne kažem. I završio Zenitu i tamo se nametnuo protiv mnogo poznatijih igrača koji su igrali Evroligu i imao prednost u odnosu na njih. Dakle, nekada ubodeš, nekada ne ubodeš. Je li to legitimno? Prošle godine si ubo, oni nosio ekipu, posle njega je bilo malo drugačije. Isto kao što jeste, je sa Brajsom Borac iz Čačka. Jeste, potpuno jeste legitimno, ali na primjer, evo sad pojavio se Voja Stojanović, je li tako? Voja Stojanović se pojavio negde u polusezoni. Pa znaš koliko je meni bilo drago da je neko iskopao Voju Stojanovića na početku sezone i rekao, sine, dođi vam.
Da li me razumeš? Razumem, ali dobro, znaš da je Zvezda... E, takvih ima za Železnik, ima takve dece. I ja čak ne mislim da ovi ljudi to ne prate. Prosto nekad se nešto učini dobro. I znaš šta, ajde pričamo o Jenkinsu, o čoveku koji je stvarno, šta god on, kakav god njegova statistika bila, on je donosio tom timu jednu ozbiljnost. Zato i doveden. I on je čak i reče kako nas u podcastu, tako, ja sam i došao, reče na nekoja luga. Ali to je realno proizvod Čovića, Filipa Čovića i njegov odnos, je li tako? Tako. Dakle, imaš ti nekada tako kad možeš da dobiješ dobrog igrača koji kaže ok, tu sam i meni je sve lepo i ne očekuješ mnogo. I to pozdravljam. Ali Železnik igrao bolje s njim prošle godine. Železnik kad izgubi jednog Jenkinsa, teško nađe drugog. Da. Stranca Jenkinsa nikako, a domaćeg treba, znaš koliko to treba se gradi. E, to je nešto što mora se uradi u ovoj sezoni da bi sledeće bile bolje. Sledeća bila bolje. Žao mi je što Čačak nema više igrača, žao mi je kad čujem da čačanska deca igraju po drugim klubovima, to je neki, ja mislim da to neka nesloga, ja mislim da je to nešto, samo da jedan drugom nešto, ne. Mislim da to može drugačije, mislim da mora drugačije i prosto bih voleo to da vidim. Mi ćemo naravno pričati o meču između Zvezde i Efesa i Partizana i Valencije, samo da dođemo do tog dela. Pričat ćemo o borcu i FNP-u, možda imati neki gost odatle u narodnom periodu, pošto im je, da kažem, sada ABA sezona završena, naravno igraći KLS jedni i drugi. Dolazimo do Cibone, koja je eto uvek u tokom leta. Izvini, samim tim što će ABA Liga da se igra ovoliko dugo, zamisli koliko ne igraju ovi. Da. Znači, i to moraš da vodiš računa. Šta sad onda radi? Dobro, ali zar nije to bolje rešenje nego prošle godine kad se ništa nije igralo? Sveća da Zvezda nije igrala utakmicu 40 dana. Pa zašto je Partizan otišao dalje? Da, ali sada neće biti tolike pauze. Sada su oni odlučili da ne bude pauze. Zbog što niko ne igra u top 10. Ne! Nego? Odlučili bi i ovako. To je još veće ludilo. Znači, pa zato što bi stavili vikenda, tako? A imaš još blesaviju stvar. Da je Partizan, i kad bi Partizan pobedila Zvezda i Partizan uđe na play-in, istog dana igraju i Makabi i Partizan. A čekaj, koje rešenje nudimo ti ja odavde? Za format takmičenja. Za format takmičenja? Da. Format takmičenja mora se zakaže na početku godine. I Partizan igra, znači... I Partizan i Zvezda ulaze na Final Four, igra se takmičenje. Zato znači što... Znači istog dana, tako je, zato Zvezda što, šalje juniore, Partizan šalje juniore. Tako je, ne šalje juniore. Zato što se prošle godine desilo da je jadna Cibona nije mogla da se oslobodi utakmice hrvatskog prvenstva i morali su da igraju hrvatsko prvenstvo. Dakle, što oni moraju? Kako sad? ABA Liga je pokazala to mora. Pa ne mora onda. Ako si ovde napravio pauzu od mesec dana, pa napravi ovde, oslobodi ih taj jedan dan. E, to je ono što su dupli aršini uvek. E, lepo, da ne bi bilo dupli aršini, ti kažeš, naša sezona traje ovako. Svi plasirali. Cepajte, želim... Nema ABA Liga tu težinu. To može španska liga sebi da priušti. Ja recimo, kada prenosim Španci... Ja sam čuo da su odluke jednoglasne. Ali slušaj, španska liga kao najbolje, da kažem, domaće takmičenje, ne regionalno, nego najbolja svetska liga, računajući NBA, oni, ja se ne sjećam kada sam video da neki klub ima manji ili veći broj pobjeda drugog. Znaš kako je u Izraelu zbog ove situacije? Kako naravno, si lud? Ali, znaš, ali, dešava se u Australiji, čak i negde, znaš, ima zbog ko zna čega. Ovi imaju 17 odinih utakmica, ovih 12. Ovi su igrali sa NBA ligom, su igrali nešto tamo, prijateljski mečeve. U Španiji pa ne može, je kolo, pa kolo i kraj priča. Tako je, i kako je kolo? Pogledaj, tebi je prva ekipa koja ne igra Euroligu. Unikaha je prva. Ne prvak, misliš. Prva. Sad prva na tabeli. Ma kako odlaganje utakmice? Pazi oni, Euroliga, Buff, Bars. Ne ono kao, znaš, pa kao, nema dan pomeranja, piše tada. Prilagodi se. A da su stavili na početku sezone to vikend, ili bi ti smetalo? Ne bi, sad bi morao pitam. Ja i sad imam pitanje, zašto? Da bi onaj ko ako igra Euroligu, mogao da igra Euroligu, pošto Euroliga se ne igra vikend, da bi mogao da bude slobodan utorak, petak, utorak ili kada će. Ti uzmeš ovako, uzmeš, pogledaš raspored Euroligije, koji se zna. Zna se kad su datumi. Zna se čak i Eurocup, tako je. Tako je, zna se datumi. Znači, Partizan treba da prođe i da igra neku utakmicu u četvrtak. Ne možeš da ubaciš utakmicu u sredu. Ako igra utorak i četvrtak, ti odmah utakmicu lepiš tamo kad je ne. Ali samo jedino slobodni vikendi, to hoću da kažem. ABA Ligi. Znači, ABA Liga ne bi mogla da stavi ponedeljak ili sreda ili petak, zato što postoje mogućnost da bi se u nekom trenutku preklopilo. Okay, okay. Vikendom nema šanse se preklopiti. Pa sa Euroligom i sa Eurocupom. To se ne igra vikendom. I onda su ovi, ja razmišljam da je tako ovi što je odlučivo u ABA Ligi ili ovi što su odlučili, rekli, daj Bože da ih je to potrebalo. Ali ja mislim da, na primjer, Euroliga nema utakmicu sada ove nedelje. Sljedeće misliš? Pa da.
Znači, mogla da se odigra pap, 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 i ti si već završio od ponedeljka do petka četvrt finale. A jel bi onda bio da je Partizan prošao negde i Partizan igra play-in? Ne bi ni Partizan opet ne bi igrao. Još se ne igra. Ova sledeća se nedelja ne igra. Znači, moglo je subota, ponedeljak, sreda. Aha, mi što, dobro. Jel tako? I ti si umesto tri nedelje sve ovo u pet dana. Kao što se uvek igralo, ništa ja ne ubrzavam što je nenormalno. Ali da igraš četvrt finale, danas, pa za sedam, za šest dana, pa za šest dana, to zaista nikad nisam čuo. Ne znam ni u jednom sportu. Šta mi je da donosi dobro? Mi je da donosi dobro u smislu pripremanja ekipe. Donosi da stvarno možeš da se pripremiš bolje. U smislu da stvarno da se spremiš za protivnika, yes. I kažeš ok, ali kako bi ti rekao, ove ekipe koje čekaju mnogo. Malo si morao odiš računi u njema, ali to je to da. Zašto te lige nisu umrežene, ali ne zavise jedna od druge. Ne mora niko da uradi ništa po toj. Čekaj da mi ne prođe 9 sati, 3 imaš minuta. Imaš još 3 minuta. Hoćeš ja onda da odjavim ove tri ekipe, posljednje ti to spremaj tu. Ne, spremljeno je sve, samo ćemo da uzmemo reklamu, pustimo reklamu Gandhi kada bude bilo ovo, pa ću ja da pustim i to je to. Cibona 12, ajde onda da samo u ova dva minuta kažem. Da, Cibona 12, 9, 17, Monar 6, 20, Krka 5, 21. Misliš da Krka zaslužila da ostane u ligi? I pod ovakvim uslovima, ili misliš da bi trebalo da ispadnu bez obzira na to što se širi sa 14 na 16? Ja mislim da su se suočili... Dva povuku i zaba dva. Ja mislim da su da, možda bi je bilo to poštenije. Ja mislim da su suočili sa činjenicom da će dva ići iz Srbije, da to ne odgovara onoj konstelaciji koliko može ekipa, da kada su proračunali videli koja je treća ekipa iz Slovenije, možda ne deluje previše ozbiljno, i nisu htjeli da rizikuju. Ali mislim da bi bilo recimo ta treća ekipa iz Slovenije da zameni Krku, ne bi ništa, niko tu ne bi izgubio. Ne bi bila gore od Krke po poseti ili po dvorani ili po čemu. Možda i bi. Mislim da bi, ja. Pa ne znam. Da. Jer vidi, dobre. Ja sam se oduševio kada sam tada, pre 10, 12, 15, 30 godina, ne znam kad se desilo, kad je Tajfun bio prvak Slovenije. I divno, znaš, imaš onaj osjećaj, ej bre, neka mala ekipa napravila čudo, izbacili Slovence, ušli u jadransku ligu. I su imali pet pobjeda. I oni ne promene nikoga, kao igramo s ovom ekipom, suviše je dobra, znaš, igraćemo u jadransku ligu. Nisu imali ni jednu pobedu. Mornar 6-20, Mornar koji je imao te ozbiljne probleme na početku sezone, kažem, njima bi vjerojatno najviše značilo da su eto uspeli da zadrže statusa, da nisu ispali, da nisu bili posljednji u smislu neke simbolike, a Krka, dakle, 5-21. Vidjet ćemo šta će biti sa tim klubima. Pritom ima talentovane deca tamo, uopšte nisu, znaš. I Gandhi, za koliko hoćeš da puštaš reklamu? Puštaj reklamu, Gandhi, pozdravimo sponzore, tamo da kliknemo Kuzma ovde. U tom periodu dok svi gledate ovu reklamu, Kuzma će da nakači na Instagram poslednje pitanje našeg Instagram Ultra Kviza. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje. Brada? Brada? Ah. A? Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Hvala, nismo bili u programu. Andreas Burbaše, hvala ti. Eto, ne znam ko je čovjek. Prvi put da uplaćuje. A dobro, ljudi, hvala svima koji uplaćate na PayPal. Ne, naravno, nego Andreas Burbaš mi je baš neobičan. Tako nas podržavate. Hvala puno Patreoncima. Patreonci su prvi počeli na Patreonu i dalje imamo neke uplatice, što je, da kažem, sada zaista onako lepa sećanja budih kada smo počinjali. Kuzma, jesi stavio? Jesam. Prvi odgovor... Netačan. Znamo da vama većini ovo nije mnogo interesantno, ali je red da ispoštujemo i one koji učestvuju u kvizu. Drugi odgovor, Šljonsk. Jeste meni. Zašto si čuo prvi, a? Evo ga, jedan tačan. Pričaj ti nešto. Ovo je prazan hod, kao što ima prazan hod i prazni minuti u košaci, ono, kada ne ide ništa, je tako prazan hod podcast. Dva tačna, tri. Da. Kaže Mihajlo Pupović, Luka se umorio, kako je brat prvenuo očima pre reklam. Nije, ali moram vam reći da me stiže umor generalno, idu godine, ne može da se radi dinamika prenosa, odnosno ne može da se uklopi, posebno kada su deca, svako ima svoje aktivnosti. Dakle, vidjet ćemo šta i kako, iznali smo, da kažem, svi zajedno, tu i vi koji pratite redovno i mi
koji radimo, izneli smo, da kažem, junačke ovu sezonu. Ja se nadam da će možda potraje i dalje ta u Euroligi. Potraje će svakako, ćemo raditi Partizan prošao ili ne prošao, ali ko bi rekao da smo stigli do kraja i da evo sada najavljamo poslednje kolo Euroligi. Hvala puno Đoletu, Galensu, našem nameštaju što su nam omogućili da zaista radimo sa neverovatnom slobodom, sa neverovatnim mirom. Ja kad završim prenos dolazim, Kuzme je tu, nema jurnjave, nema panike, Gandi, ništa ne završavamo, ništa se ne opraštamo, ali zaista hvala i tebi što si učinio da ovo, da ovo se ide lagano, što smo mogli da, ono što smo, kada smo počinjali, pa smo prolazili kroz neke periode, ovo je ono što smo prežikivali. Bukvalno smo stvarili san, a to je da se koncentrišemo samo na, na ono što radimo. Tako da hvala i četvrtom čoveku koji ne voli da ga pominjemo, ali svi zajedno smo jedan dobar tim. Šta, nekad nemaš? Nekad nemaš zvuk, ali šta sada ti radi? Ja te razumem, ne, ja te razumem, nekad nemaš sluh, rekao, kako nemam sluh, ja sam ti stari sluhist. Elem, mislim da ima 20, ali ako nema 20, imam 19, ne smijem da... Čekaj, imam ovu poruku, bre, ovu emotivno, patetično, ajde, da se zahvaljujem ljudima, sa što se nisam rasplakao. Ove, tako da ćemo, da uživamo sa vama i do kraja Euroligije. KLS igraju Partizan i Zvezda, ABA će da se zahukta, NBA se zahuktava, i posle toga olimpijske igre i onda sledeće sezone, znate kako on pričamo, sledeće sezone Zvezda i Partizan u Euroligi, idemo ima na da kide, ima da kide je. Zvezda, Partizan, Dubaj i Monako. Elem, interesantno je, danas igra KLS ili sutra, kada se igra? Desi odlično KLS, to pa evo kad si ga već spomenuo. Eto, ali to je to što se tiče ABA ligi regularnog dela sezone, dakle čekamo play-off i naravno mi ćemo najaviti sve ove parove i pričat ćemo o tome. A umeđu vremenu, Gandi, ti možeš da pustiš da malo pitamo ljude, da vidimo baš koji je odnos, pa samo ćemo da stavimo ko dobija i stavit ćemo četvrt finalne serije. Znači, ko dobija? A Zvezda, B SC Derbi, pa da vidimo koliko veliki procenat vas, da li će to da bude 100% ili neće biti 100%. SC Derbi, Sport studentski centar Derbi. I da vidimo šta mislite, naravno da će Zvezda ovaj da bude veliki favorit. Luka, šta očekuješ večeras u NCAA finalu? Iskreno očekujem da, pa moram priznati da očekujem iznenađenje, a iznenađenje bi bilo da Yukon dobije, zato što ovaj Zeki je toliko dominantan. Navijam za Purdue, zato što nam je Saša bio gost, hvala Lu, hvala Kuzmi što je ostvarena ta ovaj, konekcija i ranije kada je on bio na tom kampu KSS u Koloradu. Da, i hoću da vam kažem samo da onako prilično, da li možda zato što su prenosi na sport klubu što sam prenosio ove godine, što me malo asocijalo na neke moje te college dane, ali mislim da ću ovaj March Madness, odnosno ovo finale, gledati sa većim uzbuđenjem nego ikada ranije, zbog kombinacije svih tih dešavanja. Stefan Mandić ovde ima repliku iz Sopranosa. Bravo, Stefane. Luka piti Kuzmu, da li je Ivica Obad bio najdlakaviji igrač u Jugoslovenske ligi? Nije, ili to bio Knego? Nije Ivica Obad, nego Andro Knego. Uvek piti ovde iz Obada i Knego. Andro Knego. Da. Ja mislim da je bio lakaviji od Obada. Kaže sad Obad Luković. Bio back, normal speed, zoom. Luka, podcast se obavezno mora zvati neko iz Šljonska, malo ko je više pomenuto od njih. Pa dobro, ovaj dečko naš centar koji što igra tamo, on što je bio u Partizanu i sve, ja bih njega... Ja da ću neko Poljaka, bre. Luka, reci Kuzmi da se play-in igra sledeće nedje. To što si rekao da je prazna nedje, Euroliga igra se play-in, samo da znaš. Ma dobro, nema veze. Što smo pričali posljednji sat vremena oko rasprave i svega sve. Nema veze, to mi se sviđa. Ja bih voleo da smo mi raspored Jadranske lige, to je point, Jadranske lige videli na početku sezone. Samo to hoću kažem. Luka, piti Kuzma, prosledio podatke za brijače i za free bet. Ljudi, stvarno nije do nas. Sve smo prosledili i sad, ovaj, danas sam zaista i pisao da vidim o čemu se radi, zato što mi se Goga javila, Goga koja je dobila ženski brijač, stvarno ga dugo nije dobila i čovjek se izvinjava, nije do njega. Prosleđeno je sve i toj nekoj službi, rekao sam malo da ubrza, da vidimo da žene, nije negde... Žene su tu, ove, vjerojatno nisu najde da žena zastoj, na šalju, pa je onda... Ali stvarno nije do nas, prosledimo uvek, ne mogu kažem da odmah za dva minuta prosledim, ali prosto dešava se nekada da od šest
Na primjer, dva dana radimo i treba da dobijemo 6 free betova i 4 stigne. Onda sad ne mogu šaljem ja čoveku baš kako stiže, nego sačekam pa kad stignu tih svih 6, onda pošaljem. Tako da, u svakom slučaju, ništa nije ostalo kod mene ili da nije prosleđeno, prema tome bit će samo budite strpljivi i računajte da će biti tako. Čekamo 500 like pa da krenemo sa nagradama. Prvo pitanje, prvi free bet će da bude iz mučke. Naravno, pa mučke se gledaju maksimalno. A posle, inače da vam preporučim, znate da mi ovaj, skačemo sa, ne sa tema na teme, nego skačemo iz potpuno nekih raznih ovaj, sektora, ulazimo u potpuno neke druge priče, ali serija Gentleman, vi koji imate Netflix i gledate Netflix, ogledajte, volim te serije koje stanu u jednu sezonu, ne sad da me drži tri sezone da gledam, pa četvrtu da čekam da oni snime, ne, dakle, 8 epizoda, ko voli Gaja Ričija, ko voli dve čađave dvocevke, Snatch i taj fazon, to je otprilike to, samo još modernije, sa svim tim primesama koje smo imali u ovim filmovima, čak i sa istim glumcima, sa nekim glumcima koji su bili u Game of Thrones, ali zanimljivo je i držite i kažem 8 epizoda, brzo prođe, može se ogleda za noć, ko ne može da spava, kada ogledate podcast Luka i Kuzma. Čekamo, dakle, 500 like, pa idemo na prvi free bet što se tiče i bit ću vezi mučki. Kuzma, znači, pitao si za KLS, ovde nam javljaju da je Palanka ušla u KLS, mi smo vidio sam, pratili čestitke, da, čestitke Smederevskoj Palanci, ušla je u KLS, tako je. Čekaj, bez, ti si Smederevac, stari. Ali? Tako je, to je ta žica, žao mi što Gajdobra nije uspela u onoj seriji, oni su baš bili u momentu kad je Smederevska Palanka izgubila, ali onda neki poraz i dobro je što postoji taj, taj naboj, definitivno svima se onako... mnogo ekipa je želelo da uđe u prvu ligu. Gledam sad ovo, Sloga igra protiv Vojvodine, a Spartak igra kod kuće. Sad ako se desi da Sloga pobedi Vojvodinu, onda je Spartak prvi, ako ne, onda je Vojvodina prvi, ali u prva, ali u KLS-u to u suštini je plasman za Superligu. I tu se bore mnogo veliki. Veliki broj ekipa se bori za tih pet mesta. Što mi da, malo... vidiš, dominacija Vojvodine i Zlatiborskog okruga. Ali... Vojvodina prva, Spartak drugi, Zlatibor treći, Vršac četvrti, Sloboda peti. Ali tu mi je malo, sad, danas sam pročitao da je pet ekipa se kvalifikovalo. U KLS? Da. Dobro si pročitao. Pa će stvarno bude 10. Pa što da ne bude 10? Pa kako si igra? Po kom sistemu? Ti sa mnom, ja 100. Ne, pa prošle godine su bile grupe. Prošle godine su bile grupe, sada će da se igra malo drugačije. Nemam pojma kao će. Sa sve patrizanom. Traje do avgusta, traje do posle olimpijskih igara. Ne možemo pošaljemo pojedine igrače jer igraju KLS. Da, tu je Joker, naravno, koji je isto iz Vojvodine, tu je naš Čačak 94, kad kažem naš, oni su nas ugostili, da najavimo da ćemo imati nova putovanja i to inostrana. Aha, samo pa vi vidite. Da, samo da se saberemo. Pa vi koji nas niste zvali, vidite. Samo da se saberemo, kad vam pa pošaljemo idemo sa Antarktika. A kako smo krenuli? Krenuli smo male Gajdobre, pa onda idemo jedan od najvećih gradova u Srbiji, Čačak, i onda idemo u svetske metropole. Da. I sad uskoro Evropa, i onda uskoro idemo širom sveta. I snimamo se samo, samo nam one trebaju GoPro, one kamere. Stato dakle, ovako, tu sad stvari stoje, sad pazi sad ovo. Vojvodina 25-4, Spartak 24-5, Zlatibor 23-6, Vršac 21-8, a onda ide ludilo. Sloboda je peta sa 16-13, Čačak 94-15-14, Joker 15-14, SPD Radnički. I tu sad postoji neki potpuno lud rasplet gde bi svašta moglo da se desi, ali ajde sačekat ćemo sledeći vikend da vidimo ko se plasira. Ko bi rekao čuda da se desi? Baš tako. Kako ti to? Kako ti, ne bi za milion dolara pogodio. Znaš kako smo ono kada ih tapo... Ko bi rekao čuda da se desi? Pa? Reka jedna? Miljacka. Miljacka, mostove donese. Donosi si Miljacka mostove, kao i obič. Ali, šta radi? Krenu... radi? Čuda se dese? Pa Miljacka... Miljacka... Pa mostove donese. Ne, pa Miljacka... Šta radi Miljacka? Šta radi Gandhi Miljacka? Gde ti znaš? Mostove odnese. Pa da, pa mostove odnese. Da, šta drugo pa može... Da, odličan pesma. Elem, kad je krenula Miljacka, mi koji iz Beograda i moji drugari sad u jednom Miljacka mostu odnese, nisu čuli za Miljacku ranije, ali kao sad ih to ih je ubola pesma. To kad pogodi, da. Boli. Elem, Luka, moguće da vas dvojica preuzmete Dubaj i onda od Ande pitićete podcast live sa treninga? Mi možemo sve, samo ako hoćemo. Ima nastavak, a? Ne vidimo dovog, čekaj, vidimo šta kažu za Zvezde i Srce derbim se. Stani Gandhi, zašto si takav? Bravo, Vladan, Luka za napad, Kuzma za odbranu, a Gandhi kondicioni, tako je. Gandhi, stara kondicija. Biće.
Nešto će biti. Biće, da, da, biće. Ne znam baš da li za Dubaj, ali bit ćete pozitivno iznenađeni šta se sve sprema. Idemo u Ub, u Ubaj idemo. To je bliže. Do Ubaja. Ajde malo da odgovorimo na vaše pitanje. Čekamo 500. Like pa da onda počnemo delimo nagrade. Luka, može mišljenje o Željku Drčeliću? Pa nisam ja prava adresa pre Kuzma. U smislu, Kuzma, te promene tokom ove sezone u upravi Zvezde i sve to što očigledno se pronašao neki čovjek kome se veruje, kako ti to zvuči? Znaš, gospodine? Da, upoznao sam ga, pa faktički zvanično pre neki dan, sticajem okolnosti. Jesi ga sreo negde, ono kad ti šetaš pa si ga sreo ili... Da, otprilike tako. No. Ne, porozgovarali onako nešto. Kad je bilo i studentski derbi. Sa studentskim centrom studentski derbi fon protiv arhitekture i tu smo se faktički upoznali, mada smo se onako znali, ništa, prijatan čovjek, ne znam ništa o tim promenama. Gleda podcast ili ne gleda? Nisam pitao. Niti on rekao. Verujem dobio određene informacije. U svakom slučaju, neko ko je u upravnom odboru već, i ja mislim da je predsjednik upravnog odbora. Sad, da li se te funkcije poklapaju, dupliraju i kada će to da se desi, zaista ne znam, ali deluje da je taj tim koji se sad nalazi u Zvezdi, da znaju da rade svoj posao i vidjet ćemo, mislim, to je to. Može komentar na sukob Boldvina i Nana. Nisam video. Nisam video. Verovali ili ne, čuo sam, ali nisam video. Marija prode Audi A4 2016. godište. Javljajte se u DM. Ne znam šta je DM, ali tamo se javljajte. Naš DM. Da, ali javite se. Nemojte dodajte u DM da kupite ove hemikalije. Nego. Mišljenje prelaska Kabe u Valensiju. Ljudi, čovjek je ušao za 2 minuta, jedno zakucavanje, jedno ovo Kaba tamo. Stvarno mislim da će biti bolje od onog Bubakara Tureja, koji je odličan defanzivac, ali što se tiče kretanja i svega, i on je došao iz onog nekog Jiang Sua. Ja mislim da bi on mogao Valenciji da doprinese na poziciji, ne može da bude baš beka Brandonu Davisu, ali takav tip igrača bi Bubakar Ture, mislim da Alfa Kappa može da bude jednako dobar. Ovaj trener Xavi Albert, ja dočekam da vidim kako će Valencija izgledati u Beogradu, evo moram priznati. Šta god da se desi u četvrtak, pošto Zvezda igra u četvrtak, pa ti znamo petak, tako uzma. Da, ali tu je komentar Dača Mister No 82. Dobro. Zvezda pobeđuje, a Partizan gubi od Valencije. Pupu. To bi bio epilog, zaista epohalan. Pita Nenad koliko ima za sad lajkova, 366, čekamo 500, tako da vi koji niste lajkovali, lajkujte, imamo preko 1000 ljudi live, 1200 ljudi u live-u, što je zaista sjajno s obzirom na to da ipak košarka sada onako u smirej fazi. Mislim da su se mnogi izduvali, vidio sam i kolika je bila poseta u areni, dakle očekivao sam da će doći više ljudi da podrži, zaista se nadam, bez obzira na to šta će da se desi u četvrtak, da će atmosfera protiv Valencije da bude najjača ikada, zato što to Partizan zaslužuje, bez obzira na to što smo svi očekivali da će biti bolje ove sezone. Luka, zašto više na SK nema dva komentatora, radi jake utakmice kao pre NBA, naprimjer, ti i Dare Plašić bili jedini za finale NCAA. Ja iskreno da vam kažem, ne bih menjao svoj status na sport klubu ni za šta, u smislu da odgovaram i to da radim onako inkognito. Radim, da kažem, manje utakmice, uvek tu ima zanimljivih utakmica, sada je bilo Valencija, Baskonija, radim i dobre meče u Euroligi. Ne bih ja tu ništa menjao što se tiče tih utakmice koje radim, a što se tiče ovo dva prenosa, mnogo je utakmice, a verujem da je malo nas komentatora i onda je jako teško da sada uparuješ. Mislim da je tehnički lakše da svako radi svoje. Sigurno sam da Dare to radi kako inače radi, da radi jako dobro. Luka, čuo sam da Kuzma sastavlja tim za četvrtak, kažu Gillespie na play-u i Jago centar. Čuo sam i ja to. Nemoj ništa brinuti. Čuo sam i da to, ovo što je sad rekao, da je upoznao neke ljude, pa ovo je studentski centar, derbi, sve. Čuo sam da se pravi neka strategija. Opasna strategija. Dolazi Steven Marković, vraćaju se Steven Marković i igraće verovatno u četvrtak. Šalimo se naravno, ja sam siguran da će Zvezda, nadam se da će Zvezda dati sve od sebe, za Zvezdu bilo dobro na stranu Partizanova trenutna situacija da završi Euroligu pobedom, tako, naravno, ali šefes na strani. Kao što je Kuzma rekao ranije, za Virtus poremetiš nekom račune njihove, poremetiš tako mu planove,
pošalješ neku poruku. Sad kažemo, ovo nema veze sa Partizanom, ali sigurno sam da neće da uđe neku slučajnicu i kaže, ajde odradimo ovo, idemo u Istanbul, pa onda lagano. Ne, čekate ta ABA liga, čekaju te ozbiljni protivnici. Ljudi, da se nalažemo, mi ćemo o tome pričati, ali SC Derbi je bio u istoj situaciji prošle godine sa Partizanom, prilično podcenjen. Partizan se iscrpeo u ABA ligi, studentski centar ugrabio svoju šansu i za malo prošao. Ja ne smem da razmišljam kako bi izgledala ova sezona, kako bi bila ova sezona Partizana da je Partizan ispao od studentskog centra u četvrtfinalu ABA ligi. A vi znate da je studentski centar dobio u Beogradu, pa da je dole Nanelijeva trojka spasila Majstorici, onda je treća utakmica bila naravno lakše u Beogradu, ali Partizan je tada bio, mislimo, u toj seriji protiv Reala. Kažem, ne treba apsolutno nikoga podcenjivati, tako da za Zvezdu bilo dobro da završi pobedom protiv Efesa i da onda pun gas u ABA ligi u KLS-u. Idemo dalje sa pitanjima, ima ih dosta. Luka, odlično komentarisanje Fenerbahče ženske odbojke. Ja sam ti multipraktik. Znači, nemoj da brineš ništa to šta god treba. Kuzma da urgira da Knežak uvede u čorbu. Šta Kuzma da urgira? Ja sam bre tamo bre... Rađe viđen lik. Ha, kako ti ova kompozicija rečenica? Rađe viđen lik. Ma, jer si već plakali tamo što te nema. Pa naravno su plakali. I ja sam plakao, ali sam jeo. Jeo i plakao. Dok sam jeo, dok sam jeo rukama. Da li se gleda pomračenje sunca? Kako da ne, samo da nam jave kad. Sad, jel? Nešto su i rekli. Ma, gde, znam. Planete se spaju i tam te vam te. Da vidimo šta još kažu. DM direct message. Hvala Jelena, znam da je to pravim se malo. Pitao da je Dejan Tomović Mariju koja prode Audija, da li je vraćena kilometraža, pa nego šta je. Ja ne znam da li iku prode kod nas auto sa pravom kilometražom. Imate li info kako bi mogao da izgleda tim Dubaja? To mora da se ozvaniči ljudi sve, pa da onda oni krenu u stvaranje ekipe. To što se sada priča, da se najavljaju sve i svašta, sigurno da ima nekih polukafanskih priča i dogovore. E, šta misliš, ako bude ovo... ali to sve treba da krene. Posebno sada kada znamo da će Dubaj igrati prvo Eurocup, vidjet ćemo, ajde da kažem da će to biti jedan interesantan projekat. Ne znam šta bih vam drugo rekao, Lajko se neće složiti sa mnom, ali ja moram priznati da me zanima kako će to da izgleda, da li će Dubaj sada da unese u ABA ligu nešto novo. Mislim da je ABA ligi potrebno neko osveženje. Ja nemam problem sa tim sada geografski, sve to na stranu, ali nemam problem sa tim da se tri tima zaista bore za titulu ABA ligi, zato što mi svi, uz dužno poštovanje svih drugih i budućnosti, ima dobar sastav. U ovim okolnostima bi zaista bilo čudo da Partizan i Zvezda ne igraju finale ABA ligi. Ako Dubaj dođe, poremeti nekom račune, jel imaš problem s tim? Ne. Treća ekipa, ne mora da bude Dubaj, sad neki je mega. Ne, tu sad, to je sad tumačeno ovako. Dubaj ulazi u Euroligu za godinu dana, igrao ABA ligu, ne igrao, on nema pravo kao da konkuriše, pošto su već viđeni u Euroligi. Dakle, ovde igraju Eurocup, ne mogu da budu prvaci. Ali potpuno si u pravu, šta se dešava ako je taj neko treći? A, još gore, šta se dešava ako je četvrti? Kako sad aplicira za wild card i sve to? Ja mislim da je stvarno došao neki moment da bi Srbi morali da reše svoj status definitivno. Zato što... ovo što imamo u pravilima Evrolige ne garantuje Jadransku ligu. Svi su bili puni toga da se treba ugasiti i da treba to da se završi. Odjednom se pojavi Dubaj, odjednom svi kažu da za. Ne znam kako će izgledati, ali bojim se da će taj eksperiment da se završi onako nekako čudno. Jer, da. Jer još uvek nemam odgovor na pitanje kako se igra u Dubaju. To mi samo nije jasno. Želim da saznam kako igraju, kad putuju, kad igraju, šta rade. Evo, dolazi utakmica Partizan Dubaj. Zakazana za subotu. Zakazana za nedelju, jer Partizan igra u petak. I igra utorak duplo kolo. 5 sati letiš, 3 sata vremenske razlike, mora se oporaviti sutradan. Vremenska razlika je mnogo veći problem, zašto ti, tebi je putovanje, imaš ti veće, duže putovanje od 5 sati u ABA ligi. Tako. Kada odlučiš da ideš negde autobus. Pa dobro, ali više niko i ne ide autobus. Pa dobro, ali kažem, okay. Sad više nije tako da si ti povezan. 5 sati i to je 2 sata ranije. To je sat i po ranije na aerodromu.
To je neka carinska kontrola tamo, to je nekih koliko hoćeš sati. Odmorio si se taj dan, možda si trenirao, otišao si igrao si sutra utakmicu. Ne možeš kreneš posle utakmice. Ne možeš. Jer to je opet 8 sati nespavanja. Ti kreneš sutradan. Znači, odigrao si utakmicu u subotu uveče, u nedelju si krenuo i ti si zakazao taj jedan treningčić za ponedeljak, tako? Ok. Neće biti naporno. Spremaš se za utakmicu protiv Defensa. Ali zato lovu u džepu Dubai isplatio, stil da, lovu. E, ali zato si išao besplatno. Ej, ništa nismo potrošili. Ne, ali ima, ja moram priznati da kada smo pričali sa nekim gostima da sam malo promenio neka svoja viđenja kako to izgleda, nisam naravno igrao na tom nivou i nisam bio u ovakvim sistemima, ali me iznenadilo recimo kada je Nikola Vučević rekao, kaže, meni u avionu najdrže vreme. Kaže, to je vreme za mene. Gledam film, čitam knjige, malo onako razmišljam, gledam, znaš, pa ono kada je isto neko rekao, Anđušić je recimo rekao, znaš, mi kao, pa kako ovaj ritam utakmice, kaže, pa nama je kao, okej, mnogo više volimo da igramo utakmice nego da treniramo, kaže, onda bismo trenirali, kaže, a svi više vole utakmice nego trening. Sve to stoji, samo što je razlika između Vučevićevog leta i leta u Evropi ozbiljna. Nema pasoške kontrole, nema ništa, verovatno ulaze u svoj avion, verovatno dođu, uđu i odu, verovatno tako se i vrate. Obaveza da se pobedi na istočnoj obali, to jest na zapadnoj obali, nula. Te pobede se ne jure. Ide malo, vratimo se ovde, bre, svaka život je smrt. Jel bi tebi bilo interesantno da ideš u Dubai kao igrač? Meni bi. Ideš više nešto novo, do hala, ne? Volao bi, ne, otišao bi samo radi zadovoljstva. Volao bi da putujem, da vidim kako to izgleda. I kako se ja osjećam. I ako se ja smlavim, mogu zamislim kako je ovim. Oni će da igraju, ja ne. Ali, kaže, možda im je zanimljivije to nego putem u Leon Štukalj, jao, tamo oni ripstoli, oni sa strane, izlači se tribine. Ma pusti sad Leon Štukalj jedan, ti si zabeležio tu pobedu i tamo, ovde može neko to šašulje da ti poremeti sezonu i da te pobedi. Jer ti nisi svoj na 3 sata vremenske razlike. Ti kažeš ima 5 sati putovanja, ima, ali nema 3 sata vremenske, nisi stigo, ako si krenuo jedan, stigo si u 6, a ne u 9. U stvari u 2. Ja ti kažem da ozvaniči Dubaj i sve, kao, baš me zanima. I, pa i sad onda, stvarno ćemo dobiti odgovor na ta pitanja. Dobit ćemo da imamo, baš kako će izgledati. I kažem ti, ali ti siguran sam da ćeš imati problem ako Dubaj bude domaćin u Beogradu, tako. Oni će kažeš, pa šta Dubaj radi u Beogradu? Da, pa onda, ne, onda mi nije jasno čemu cela peripetija. Kud mi se ne sviđa Dubaj? Ne, pa vidi, onda si mogu bilo koji grad zabodeš koji ima nekog dobar klub i kažeš, ja hoću tu stacioniram i tu stacioniraš. Mnogo jednostavnije za sve, ali to znači da ti plaćaš sve da oni žive ovde. Nije to, bre, tako jednostavno. No dobro, vidjet ću. Ne igram ja, šta se ja ne igram tu bez. Ajde baš, Gandi, molim te, vratit ćemo se na ove, inače 81% kaže da Zvezda dobija SC Derbi, 19% SC Derbi, više nego što sam očekivao. Stavi samo, ajde, nećemo da konkretizujemo sada da ABA Liga, Eurocup, Euroliga, nego samo stavi, da li vam se sviđa projekat KK Dubai? A, da, B, ne, C, C je stavio ono neka treća opcija da i njima damo uvijek šansu, mislim da će sada biti ovaj priznati. Prvo, ajmo sad pričamo još malo, nismo došli do kraja. Dubai ne igra, igra Eurocup, ostaje Zvezda, ostaje u Euroligi, Partizan ostaje u Euroligi, spočinje nova sezona i danas, koji je datum danas? Danas je 8. april. I 12. aprila se završava Euroliga, tako? A ovo se završava još 4 kola. Koje je ovo? Pa, Jadranska. Ima mnogo više utakmica. Pa onda staviš, pošto možda se neko plasira, staviš nedelja četvrtfinala. Ja, mislim da će to samo da se radi, zašto će početi ranije. Pa kad ranije? Počne ranije. Kad? Pa nema onog superkupa, recimo. Možda nema superkupa, ali ti ide onaj fazon, da ti smeš da dođeš na pripreme određeni broj dana. Znači, ne može niko tu da nešto vaga baš mnogo ranije. Jeste, ali znaš da je superkup uzeo celu nedelju. Ti uzmeš ta dva vikenda, pa to su ti dva kola. Ovaj vikend i onaj vikend. Ja samo kažem, pa da, to su neke pripreme. I moraš neke pripremne utakmice. Kad počinješ pripreme? Da, ima jedna stvar koju sam teo da te pričam, ali... Gde će dubati se sve te utakmice? Bojim se da ćeš biti nervozan. Pa kako neću? I sad ću ovde, da započnem. Gandi, sad će da morati da krene banovanje, bolje dolaziš to pre. Gandi otišao verovatno u WC, ali sad će da krene drama. Ali sećaš se naše priče, pa smo imali drugačije mišljenje šta više vredi, da li titule ili boravak u Americi.
ja i dalje ne odustajem. Ali kako komentarišemo to što nije Zvezda recimo igrala Super Kup ABA Ligi? Prvi trofej u sezoni. Trofej koji ima otvor sezone. Super Kup, super trofej u regionalnom takmičenju. Vidim. I Zvezda odabrala da igra preteski turnir. Nije odabrala. Ti imaš turnir koji prijaviš u nekom momentu. Sad ja mogu ti pričam šta ja znam. I uopšte ne znam da li je istina. Dakle ovako, mene pozove neko i ja kažem da. Ja sve prijavljam znam. Se na turnir, taj i taj. I tu se već sve dogovorili. Pozvane su još tri ekipe, nisi ti sam tam. Tu je napravljen neki turnir. I ovaj sad kaže igramo danas. Ali ovo je prijateljski turnir, a ovo je trofej. Nema veze. Ovo je trofej koji podižeš. Nema nikakve veze. Prijateljski turnir koji si ti zakazao, to znači da je sve organizovano, da je sve plaćeno, da je sve pokriveno i da si tri ekipe doveo i da si platio neka televizijska prava i da se to prenosi. I sad neko kaže, a mi možemo, a ne možete sledeće nedelje. A jel možda mi odgovoriš na pitanje, što ne može sledeće nedelje? Ok, ali samo da pitam jednu stvar. Kažemo da je trofej mnogo značajan i da trofej mnogo značajan. Jeste. Ko je svoje super kupa ABA ligi? Pameti priča. Studentski centar. Ja već da znam. Pa ne. Jel jeste? Ne znam. O tome priča. Ko je svoje? Jovane. A studentski centar, ne bre. Ma kako ja znam studentski centar, bre? O tome pričamo, da li su studentski centar pobedio Partizan? Pa da, u finalu. Nije u finalu. Pa pobedio Budućnost u finalu. O tome ti pričam. Ma ja znam, ti ne znaš. Ja znam svaki trofej koji se podigne. Eto, studentski centar. Vidite da smo to rešili smo bez svađe. Luka, zašto se u poslednjih 10 dana na televiziji HH prikazuje konstantno jedna te ista novogodišnja epizoda Mučke? Nije, brate, kako ista. Nije ista, nego imaš tri puta dnevno. Imaš prepodne, poslepodne i uveče. I svaki dan je druga. Pratim ja redovno, nemoj da brineš. Čuo sam da je gledanost kanala HH posle ovoga što pričam u podcastu skyrocking, što bi rekli, u odnosu na ono što je ranije bilo HH, ali nisu samo Mučke. Ko voli Alo Alo, ko voli Crnoguju, s obzirom na to da smo od ovog kanala napravili jedan od najgledanijih kanala, ja bih vas zamolio da vratite Mučke još jednom da obrne celu turu, pošto je već stiglo sad do kraja. Znači, molio bih da sa prvim dekom, znači kad je krenulo prvo sve, da obrnete još jedan krug. Eto, toliko od mene, inače ćemo da krenemo onda antipropaganda za HH kanal. Luka, ako Partizan prođe sledeći podcast, vodiš u Zvezdinom dresu. Brate, Partizan, ako prođe sledeći podcast, ja ću ko u ovaj u Love Actually da se skinem go i da je s gitarom. Evo, samo to sam znao sam da ćeš tako nešto. Go Lotinja ide odmah. Ne može. Zato mu. Pitanje je, da li bi znao ko je osvojio da nisu igrali Zvezdan i Partizan? Ne znam šta ti kažem. Evo, neko kaže da će Dida spava, ali da mu ti odgovoriš. Pitanje za Kuzmu i odok na spavanje. Hoćemo da odgovorimo ako je preti odlazak na spavanje. Ako hoćete odgovori, sa da ili sa ne? Nemoj to je već... Da li neko slučajno može da pobedi pre finala Partizan ili Zvezdu i ako bude derbi u finalu, ko ima veće šanse da osvoji? Da li neko može, pokazalo se da može. Da li može u tri utakmice? Mislim da teško. A da li svako ima svoje šanse? Ima. Da li mislim da Zvezda ima veće, kao što sam Partizan mislio da ima prošle godine zbog prednosti domaćeg terena koji se pokazao u 99% slučajeva, sem to jednom kada je Budućnost bila prva, pokazao kao bitan faktor. Zato prednost dajem Zvezdi, ni zbog čega drugog. I eto ti odgovori. Lako noć. Nemoj sada gledaš. Kaže Jelena, Luka, ti si influencer, možeš da tražiš procenat. Ne vjerujem da ćemo ga dobiti od HH kanala, ali drago mi je da smo podigli gledanost. Vidi zovu. Zove HH. Pa piše, izlazi... Koja slučajnost je? Producent HH. Pitate me ovde koji bi play-a volao u Partizanu. Izašla je petorka Evrokupa. Moram da kažem da sam iznenađen što nema nikog iz Bešiktaša. Ne kažem da nije završio ovaj Trevion Williams da je... Jesi vidio petorku Evrokupa? Trevion Williams, Gabriel Oseni, Matthew Morgan, TJ Shorts i... Isaiah Mike. Na vrh jezika mi je bilo. Moram priznati da mi je žao što me više ne pitaju oko tog scoutinga, zato što jednima kojima sam pomogao, oni se dan dana zahvaljuju. Ali sad šalno stranu, ima dosta interesantnih igrača koji nisu mnogo, da kažem, na radaru. Ovaj Tyler Cook je jako zanimljiv. Dakle, on u Juventudu, mislim da bi on recimo za Zvezdu bio mnogo bolje rešenje od Gillespie-a. Kada govorimo o fizičkoj snazi, on ima 203. I momak je zaista sjajan, prenosio sam ga i u Australiji. Ima zaista da se probere iz Evrokupa, čak i iz Lige šampiona.
eto, kažem, opet se vraćam na Čimu Moneke, a njegov put je bio takav da ga je neko uzeo ranije. A recimo, to mi je interesantno oko Monaka. Monako je potpisao Čimu Monekea, imao je ga zagarantovan ugovor i onda su odlučili da mu plaćaju i sledeću sezonu. Ono uzimu lovu i od Monaka i od Baskoni. Nije čudo što sad možda se posjeti vlogovanju i ostalo. Misterije, ozbiljne misterije. Ali što se tiče ovih igrača, ja ću vam reći nešto najiskrenije. Prenosim Baskoniju non stop. Znači, ja mislim da ih prenosim i sad u Euroleague. Prenosio sam ih juče u NDS-i. Baskoniju i Valenciju sam ove sezone prenosio na desetine puta. Znači, ono što su igrali u Euroleague jedno trećina mečeva i u NDS-a ligi trećina mečeva. Meni delo je da ako pitate Duška Ivanovića da li Howard i Moneke ostaju u sledeće sezone, da će vam reći ne. A da ovi iz kluba nemaju argument da kažu, pa mi smo ove sezone ne znam šta uradili. Dakle, oni su na granici bili da ispadnu iz deset. I iz jednog i iz drugog. Oni neće možda biti u play-offu. Da. Tako da sa te strane potpuno je logično da ti promeniš tim sa kojim nisi ostvario očekivanja. Tako da Moneke i Howard vrlo moguće, kao što nam je ovde rekao Nebojša Čović, da su bili na tržištu, što smo znali da su bili na tržištu, moguće će biti ponovno na tržištu. Rekao si za Moneke ne u Zvezdi, a Howard u Zvezdi. Boga mi, a? Pa, to bi mi se dopalo. Howard? Ali samo u kontroli. Znači, Howard i Teo. Ali pored Teodosića moraš da budeš kontrolisan. Pa da. Ne da ti Teo da se ne kontroliš. Ako si kao Napier dođeš pa nećeš da igraš, on može da te pokuša te podigne. Ne, ali mislim da on može, da on može i da odigra mnogo drugačije. On jednostavno, mislim da je mnogo zreliji nego što to pokazuje određenim utakmicama. Imam pitanje. Gandhi, stavi za molim te, za projekat Dubai. Kuzma kaže ovako. 94% kaže da, sviđa mi se. Ali malo morgi. 58 ne, 28 da. 12% ima ovu treću Gandijevu opciju. Gandi, molim te stavi. Ko u Zvezdi? Nedović ili Howard? A pitam to i tebe. Pa ću ja da odgovorim za Pante ili Howard. Nedović A, Howard B. Howard. Hm? Jel bi volao malo osveženje sa Howardom u smislu sličan tip igre, sličan stil igre, oslanjan je mnogo na šut za 3 poena. Nedović neko ko ne koristi prodor, Howard neko ko je previše nizak, znaš kako je Chris Jones sad odvalio blokadom, ali ima taj neki floater koji je interesantan. Ja mislim da on ima još prostora. Da, to što je on koš geter fantastičan, ja mislim da on ima još prostora da igra i da razigrava. Tako igra koncipirano, on rešava taj posljednji napad, uvek su to neke posljednje sekunde kada i nemaš mnogo prostora, možda u nekoj drugačijoj postavci da bi on mogao da krene od početka, da ima veći izbor. Mislim da on vidi igru, da osjeća igru, kažem ti, on mi deluje fokusirano, deluje mi inteligentno, deluje mi sve ono što treba. Jest. Tako da, mali je problem ta defanziva, zato što možeš da ga nagaziš, naročito kad ga neko pročita pa mu spusti visokog pleja, što ih sad ima. To se da krpiti, ali moraš da krpiš. I, kažem, mislim da je mnogo više od onoga što imamo neko smisljenje u njemu, da su to trojke. Mislim da je prilično raznovrstan. Ono protiv Rano je backdoor, kad je utrčao, to tri čoveka nisu videli, oni nisu stili ja pomognu kojom je brzinom, dakle, jedan paklen igrač, koliko je realno da dođe i koliko on zaista može da povuče ekipu, to ne znam. Zato što definitivno jedan igrač nije dovoljan, a on mora da igra raznovrsnije da bi ekipa bila bolja. Da li je moguće? Ja se nadam da. Howard i Moneke su ljudi koji takođe imaju posebnu energiju, posebno Moneke. Dakle, ja ih vidim i kada su na gostovanju, posebno kada bi igrali u punoj areni, ja mislim da bih to motivisalo da budu još bolji. Baš ovo što Kuzma kaže, ja mislim da nisu oni dostigli svoje limite. Howard čovjek daje po 40 poena, skoro 40 poena. Daje, evo, juče dao 8 trojki. Dakle, videli smo šta može. Ali kada bi mogao da uklopi svoju igru, ovo što kaže Kuzma, da bude kontrolisano to, meni mislim da uz dobru organizaciju, mislim da uz poverenje s trenerom, mislim da u jedan... Teško je da on može da se vrati u tu neku kontrolu igre, da mu sad neko kaže, ajmo sad spor. Nije. Čak i ne dobijaš to od njega. Treba dobiješ nešto, ali vidi, ona utakmica protiv Partizana, pa dve napred i gore i dole. Nije bio ne svoj, nego ništa nije bilo od njega. Jeste. E, to su momenti kad ti moraš... Nešto a takvi da momenti se ovde jako teže podnose nego u Baskoni. Tako je. Znači ovde kada odreš da je utakmica loše... E, to je sad da se neko kao ponitka posveti toj odbrani
i malo ti naudi. Naravno, tu postoji uvek neko rešenje koje možeš da nađeš, nije lako, ali tu treba cela ekipa da radi posle za tog igrača. Ima svojih mana, ali ima i ozbiljne kvalitete, prema tome, kad bi mogao da... Ali Moneke ne, Moneke mi, bez obzira na njegovu energiju i sve to, ovo mi deluje, kažem ti, sve mi deluje lepo. Ima lep šut, izgrađen šut, to lepo izgleda, to ima smisla. Moneke je jedan divljak, dobar, ali on može skine 12 lopti u niotkuda, sam se pojavio od nekud nešto, kad krene na koš pa malo leluja, pa nekad ode, nekad ne ode. Šut, tega ide, tega ne ide, onda promaši neko slobodno bacanje. Uvek nasmejan, malo deluje onako kao da nije sasvim svoj. Ja bih volao Moneke u Partizanu, najiskrenije vidim da ima mislim dosta da, najjače Partizanu. Ali mislim da bi se dešavalo vrlo slično na zahteve koje ima Obradović. Vrlo slično. To sam hteo da te pitam sledeće. Dakle, sad imamo situaciju, opet kažem, uzimam uzorak meča u NDS Ligi Baskonija Valencija, ali to se dešavalo i ranije ove sezone. Ali konkretno sada situacija. Ivanović zove time out, mislim da je bila prva četvrtina. Moneke bi u igri, tako da moguće da je bila možda početak druge. Ivanović priča nešto i on mu kaže, ne, pa ali ja nisam bio tu, leva strana, ne, on je bio, znaš, nešto ulazi u raspravu. I Ivanović, koji nije tip sad kod Obradović na ferku, nego diže ruke i onda pegla dalje. I Howard, koji ne igra na 4 sekunde pre kraja, Howard ne igra odbranu, što mislim da je potpuno logično, kad se Baskonija brani da Howarda nemaš da. Tu. I on nešto, oh my god, nešto se drži za glavu. To kažem, neku svoju... Jel misliš da bi kod trenera i ovakvoj dronani mogli da se koriguju ili nije čak ni loše da, ne. Da imaš igrača koji će da kaže svoje mišljenje? Ne, ti možeš svoje mišljenje, čim odemo svi u slučajnicu, priča i 3 dana svoje mišljenje. Tamo nema svoje mišljenje, to ne postoji. Kod trenera kojeg Partizan ima. Da, ali ovo što radiš Stajlić možda... i Aleksa Romić, kada stvarno misli da i to je besmisleno, pa, i to je besmisleno. Zašto stavlja jedan glup utisak, dobiješ. Jeste, da. I za mene to ništa nije pohvalno. Sad ovaj mu kaže, idi tamo, on kaže, ne vidi, sad ja treba čekaj, ili moraš da iskretnije to da uradiš. Pritom, kamere su sad sve uprte, svuda ih ima, pa ne možda nije sakriješ. Ali vidi, Bate Zimunjić, koji je dugi niz godina radi sa Željkom, jednom prilikom smo sedeli, i on kaže, baš sam pričao sa Šakotom, mnogo mu je žao što te nije trenirao. Pio, kažem, jebi ga, slučajno nismo se, a što mu je žao? Pa kaže, ti si njegov tip igrač. Ja kažem, šta to znači? Pa kaže, jebi ga, možeš ti poveri odbranu, možeš ti poveri napad, možeš ti poveri ovo, možeš ti poveri ovo. I nabroja nekih 6 stavki koje bi ja trebalo da radim u toj... A ja kažem, a šta traži? Pa sam imenovao jednog koji je samo šuter. Pa kaže, njega samo traži da šutne. Pa razumeš, ko je to lud? E, sad je košarka došlo da može da radiš jedan posao savršeno i ovo drugo prosto ne može da dopre. I ja se bojim da su Željko Obradović, Ettore Messina i Pablo Laso, taoci toga. Zamisli taj Laso koji radi u Realu sa najgorim igračem, on je reprezentativac Španije. I ja prosto ne mogu zamislim kad on kaže nešto Bongi u Bajernu, pa da, i kaže nešto, to se ne desi. I šta ovaj čovjek da misli? On je navikao da kad nešto kaže, to se desi. Prosto nema taj profil igrača. Željko Obradović nema profil igrača kao iz Panathinaikosa ili iz Fenera ili odakle god. Nema čak, to ljudi malo zanemaruju, nema čak ni onaj Partizan. Da ljudi ne znaju koliko su to bili školovani, inteligentni igrači. Može 92. 92. Da, ali mislim da je kod Željka mnogo lakše što potpuno može sve da kaže na svom jeziku. I mislim da je kod Lasa to bilo velika prednost u Španiji. On sada komunicira sa igračima na engleskom koji mu nije baš najbolji. Možda i to. Ni Željkov engleski nije perfektan. Ok, možda i to, ali ti imaš neki trening. I sad ti dovedeš tog pomoćnika i on kaže, sine, sad ovde, treba ovako, i ti to uradiš na treningu. I dođe utakmica i ponovo se ne desi. Dakle, znaš, mnogo je, zašto Partizan nije među 10? Pa zašto su se mnoge greške ponavljale tokom cele sezone? Ma, Mirotana se daje. Ma, između ostalo. Što je, on je kriv za sve. Tako da, vrlo interesantno šta je potrebno da bi igrao košarku sada, i sad ovo ne šalim se, da li treba da baš znaš sve, što i ne mora, ili da mnogo dobro radiš taj deo posla koji radiš. Ali pazi, ja mislim da mora da se napravi neki balans. Nije realno da ti u ekipi imaš 12 igrača. Ne možeš da napraviš balans, zašto su to formirani igrači. Znači, tebi je Moneke sada, on možda napreduje, sigurno, svaki igrač kroz karijeru napreduje. Ali on je naučio neke, evo, uzmi Aleksu Avramović. Meni vrlo simpatičan i drag, iz 1000 razloga. Ali on je godinama išao kroz karijeru sa ono što trener mu kaže, sine, igre.
I sad jednom dolazi u 27. godinu i dobija trenera koji mu kaže čekaj, ovo mora ovako. On, nije to baš tako, sad ti promeniš da igraš. Ej, mnogo je to godina prošlo da si ti to radio na jedan način, a neko te posavetuje da je bolje na drugi. Tako da, deluje mi da ovi treneri koji malo drugačije uđu, koji su malo moderniji, znaš u kom smislu, ne mislim da ovi nemaju moderno shvatanje košarke, nego jednostavno su na tom nekom nivou, da lakše prolaze, lakše komuniciraju sa igračima, lakše se spuste na taj neki njihov nivo, lakše dopru do njih, nacrta neke tri stvari, vidi ovo je gleda belo, izbriše one dve i kaže, ma samo ovu jednu radite, oni rade. Znaš, prosto, deluje mi da je tako. Evo, pita ljudi za ovog Williamsa u Partizanu ili Zvezdi. Interesantan mi je, ali i verovatno ne skup kao igrači koji su igli Euroligu. Ali prenosio sam ga u Nemačkoj kada je imao potpuno haotične momente i utakmice. U kupu sam ga prenosio Ulm, možda Ulm Bayern, Majok. Znači, i Baka ga stavlja u džep. A ti u Euroligi igraš protiv igrača profila Serža i Baki. Vrlo moguće da oni koji dobro odigraju u Eurokupu, ne mora znači da će odigrati ni blizu tog nivoa u Euroligi, ali kod nekih igrača kao što zove TJ Shorts i ovi Hifi, kod njih mi bilo interesantno da ih vidim. Taj ritam, sve to kako igraju. E sada, ajde Gandhi, samo da stavimo ovo ko u Partizanu. Isto staviš opcija A Panther, A B Howard. Tako da kada me pitate za igrače oko Partizana i Zvezde, ja mislim, evo, ovde se ne slažem sa Kuzmom, mislim da ovo što apsolutno je tačno da je Howard imao prazne utakmice i prazne periode ove sezone. Mislim da mu neke nije. Mislim da mu neke, evo sad možemo da uđemo u njegovu statistiku, nijednom nije nešto da kažeš imao 3 skoka, 2, 2, ovo. Mislim da je bio u kontinuitetu statistički dobar. I onda dolazimo na to, ono što smo pričali prošle godine i pretprošle godine, za neke igrače, pa smo rekli za Zagorca, ali možemo od tebe da očekujemo 6 pojena i 4 skoka i da nam to. Ako ti od me neke dobijaš 10 pojena i 7 skokova i dobijaš kontinuitetu. Aj, tako kad postojiš, pročitit će ti Nedovićevu statistiku i onda nemamo nikakvu pritužbu. To jest, da. Ja, šta da kažemo čovjek? Luka, možda Felis za Zvezdu, nikako Felis, ljudi. Felis je taman za Eurocup. Dobar momak, dobar igrač, sve okej. Okay. Ali ovaj, neke njegove odluke tokom igre su u odbrani posebno su zaista onako čudne. Tako da što se mene tiče, ne Felis. Uvijek si postavlja to pitanje sad kad sam bio Partizan Zadar oko Luke Božića, da li bi mogao da igra na nekom nivou jačem. Ja mislim da bi bilo dobro za njega da mu sledeća stepenica bude Eurocup ili Fibina Liga šampiona, da on oseti evropske utakmice, gurati nekoga u Euroligu zato što je imao MVP karijeru, MVP sezonu i skoro koliko triple double-ova, ne mislim da može da bude dobro. Od tih igrača koji su meni interesantni, ovaj Ian Clark, mislim da bi bio jako dobro pojačanje. To je dečko koji daje sve od sebe, koji ima šampionsku titulu u NBA ligi sa Golden State-om, a imao je učinak, nije ono kao bio u 13. 14. pa odigrao 3 utakmice, ne, on je tamo ulazio sa klupe i lepo menjao Stefa, Kleja i već koga. Ali dobro, ajde ne pričamo više o tome, već lagano ulazimo u drugi sat. Čekamo 500 lajka, još samo 60 lajkova i onda krećemo sa nagradama. Umeđu vremenu, Kuzma, ajde da pređemo na Euroligu i da kažemo da Zvezda igra protiv FSU u četvrtak, Partizan protiv Valencije u petak. Mi ćemo sada više da pričamo o toj utakmici između Zvezde i FSA zato što ćemo Partizan da najavimo posle tog meča i posle u podcastu koji ide u četvrtak. Sve oči su uprte u taj četvrtak. Prosto, naravno, to ne sme da odvoji Partizan od želje da pobedi Valenciju, a s druge strane dolazi jedan tim koji nešto mu se desilo. Da li, što kažeš, nešto nije bilo u redu, zamisli još, pa kao da se sad mučiš sa ekipom koja je u većem problemu. Izvin, ne pamtim da je neko u tri dana imao tako, da izgledaš rasvalo 30 i onda vodiš protiv Baskonije 30. Protiv Baskonije, koja je na nekim krilima pobede protiv Reala, obezbeđen play-off, play-in. I to su neke neverovatne stvari, tako da vidit ćemo kako će reagovati, a u najboljoj onako nameri, u sve želje i stvarno znate i sami da sam često zagovornik toga, treba otići igrati i dati sve od sebe i pokušati, mislim da Zvezda u najjačem sastavu, u sezoni u kojoj ide kako ide, a imali smo i mnogo boljih sezona u prethodno, ima 0-7 u Istanbulu.
Znači, ajde da kažemo da je, ajde da kažemo da je 3-4, pa kao sad znaš, juri se ta četvrta, nas, ali ovaj, pritom ne bih, naravno da bi se iznenadio i naravno da bi bio euforičan da Zvezda pobedi, ali da sam Efes i da ispustim takav rasplet situacije, da se oni ušunjaju na 10. mesto i da to prokockaju na domaćem terenu protiv Zvezde, stvarno onda nisu ni zaslužili da idu, ali onda će Zvezda slaviti, nije sporno. Međutim, ne mislim da će tu biti utakmica u kojoj će Zvezda imati veću energiju od Efesa. Kad neko na domaćem terenu ima veću energiju i zna šta je ulog, kako bih rekao, mislim, jako teško je pobediti. Pogotovo što nemaš onaj motiv, sad ja da nešto, jer ovo ne može biti dovoljan motiv, nemaš, ti se sad se pokidaš i kažeš sad, jer ima i ta sledeća utakmica, tako da ne očekujem mnogo. A očekujem da Partizan savlada Valenciju, ali samo da je savlada, bez obzira na ishod iz Istanbula, samo u jednoj dobroj utakmici, jer će ta utakmica da im znači za nastavak ovoga svega što smo sad, do sad pričali da sledi. A Valencija će doći rasterećena da ih baš briga i još im duguju, još im je sad krivo što nisu oni u tih 11. Nekako sam, treba biti vrlo oprezan i pobediti tu utakmicu. Da ne bude duplo problematično. Ovi izgubili, pa kao onda ovo da se desi. Iskreno sam da neće. Zvezda ako dobije Efes, Partizan će... To sigurno. Partizan će ili pobediti Valenciju, ili se ta utakmica neće završiti, ili ću ja da uletim na teren. Ali direktno ako govorim, ako Zvezda izgubi, Partizan takođe ponovo mora da pobedi. Mislim, ne sme dozvoli poraz. Naravno, da kažem, to je sad već... Ali to je znaš, kad postoji. Ta pa ovaj, zaboravim se da postoji ta opcija. Vidi. Što sad svi kao znaš, Zvezda ako pobedi Efes, Partizan. Pa to je, da. Da. E sad, luđa, jedina luđa sezona je bila kad je Zvezda izgubila do Rušafake, ono kad je bila deveta. To je neverovatno da kao što se sada desilo da su rezultati potpuno u suprotnosti sa onom što treba Partizan, tako Zvezda nije imala u 6 kola apsolutno ni jedan rezultat koji će nekoga da baci na to 9. mesto, prosto neverovatno. E tako se ovaj rasplet namestio danas i to u istom danu. Faktički, da. Neverovatni završeci. A, kažem, ljudi i dalje pišu, ali prosto ne mogu da se otmem utisku da su jedni i drugi pobedili zasluženo. Prosto. Da, zamišljam sad, pošto pričamo o Realu i Baskoni. Nije to neki mali rivalitet, je li tako? Nije to rivalitet kao... Zamisli utakmicu Partizan Zvezda i neko nekog pusti jer mu treba. Mislim da su to šanse da se desi jako male. Prosto ne mogu setim da se ikad desilo. Jednostavno, to su utakmice koje se ne puštaju ni po koju cenu. Nema veze ko je na tabeli, nema veze ko je gde, jel tako? To je prestiž. To je prestiž više, kad si... Ako... Tako je. To je prestiž ako si prvi i drugi, to je prestiž ako si prvi i 12, to je stalno prestiž. Ima jedno prilično komplikovano pitanje sa teškim odgovorom. Ali da li misliš da eventualna pobeda Zvezde protiv Efes može da smanji tenzije koje imamo u našoj košnici? Ne. Ne? Ne. Kako ne? Zvezda pobedi Efes. Pazi, ja nisam neko ko tu sad nešto pamti. A naročito ne neko zlopamtilo, razumeš? Ali mislim da je prošle godine bilo bar dve utakmice koje je Zvezda dobila bez neke potrebe za plasmanom i nisam čuo da je nekog prokomentarisao bilo šta. Dakle, prosto ništa se ni desilo. Samo se računalo, Zvezda je pobedila i to je okej. Okay. Ovo je sad specifičnije jer je poslednja utakmica. Pa su sad sve oči uprte u to. Ali hoću da kažem, dešavalo se i ranije. Dešavalo se i ranije. Pa se onda prisećaju ljudi i ovoga i onoga, što nema nikakve veze. Ti znaš da ja ne bavim se time. Znaš kako je to bilo 82. Ali prosto, da je moglo blesavije da se pogodi, da ta utakmica odlučuje, čak stvarno mislim da je Zvezda u fazonu 6. mesta ili 8. ili borbe, pa da juri tu pobedu, pa bi čak i mislio da postoje realne šanse. Ovako kažem ti, ako ti sad treba da dođeš sa većom energijom iz Beograda kao 16. plasirani od Efesa, to mi samo po sebi nije moguće. Da, ali to može da bude problematično za Efes? Može, ako se oni... Mislim, imaš jednu trener koji nije bio nikad u ovoj situaciji. Ako se oni spekljaju, ali vidi, dobiju Fener... Zvezda nema pritisak, koji imaju pritisak. Ali dobiju Fener u vrlo bitnoj utakmici. Izduvali se, znaš kako mi kažemo, potrošili se. Pa dobiju Fener danas. Tako je. Pa dobiju Fener danas. Jest. Pa znači njih šansa da se okliznu, jedino ako su potpuni monori. Onaj Boboa mi liči na sve, samo ne čoveka koji ima stres. Čovek, juče, to jest u onoj utakmici, kad je primio loptu u posljednjoj sekundi, kad mu čovek skače na ruku,
E, Nemanja, to gledaš. Znači, nije se ne iskrivio, nego je čovek uzeo svoj šut, yes. Lopta ušla, kamera ga snima, on ovako stoji. Kao da se ništa ne desilo. To je fokus. To je, on Nemanja, jesi čuo? Nemanja. I Rodri, jesi čuo? Digni ti svoj šut i proceni to dobro. E, to ću kažem. A mogu se baci napred, mogu se baci u krivo. Čovek uzima svoj šut i ne da ga daje. Ja pomislim, gotovo utakmica na 7 razlike, ono džok. Ljudima se ovo dopada, ova priča. Imamo preko 1500 ljudi u lajvu, a ponedeljak je prilično prazan, tako da, znaš, moramo da, u prevodu moramo da ostavimo još 2 sata. I čekajte još nešto da vam kažem. Samo još sporije. Malo. Još 38 lajkova do 500 i onda idemo na prvo pitanje iz mučike. Je spreman na sledeće pitanje? Samo nema jako teško, molim te. Jednako teško. Ajde. Ako Zvezda izgubi od Efesa, dobro. Da li to može da utiče da tenzije bude još veće? Ne. Ne. Pa ne, zato što samo može. Zato što će sigurno da bude tumačenje, eto vidiš. Ovaj nije trčao, ovaj mu rekao. Može, tumačenje može da bude. Tumačenje može da bude, stoji ovaj na liniji slovnih bacanja. Pola koša za Efes. Ne, da, pola koša za Efes i ovaj zažmuri i šutne. Pa ne, ovaj sada mislim. Ne, nego će biti, evo vidiš, pa, da im neće, gori, oni bi igrali, ovaj neće, bi igrao. Pa imaju svoje zamisli, ali kažem prosto naboj utakmice i težina utakmice, ako Zvezda bude imala šansu da pobedi, ja mislim da će pobediti. Kako će, šta će da ubacuje sama sebi u koš? Pa pazi, ako Gillespie bude igrao. Gile, boga mi dobar je bio protiv Splita. Gile koji je debitovao protiv Splita, ako se sećate, pa je ono u Železniku kada je Zvezda igrala, pa je, što Kuzma kaže, hoće da dođe da se dokaže, evo dobio šansu, a dobio tri lopte. Tri lopte koje su mu bacili, ova jedna dole u noge, kao nogom, je neverovatno. Da. I onda kažeš, pa možda stvarno nije mu se dalo. Ali onda se ispostavio onda derbi, kada je bio MVP iz svega i svačega. Jest. I onda posle toga i tako. Treba odigrati korektnu utakmicu, treba probati i kako bih rekao, ja ne vidim da će drugačije, neće da igra neka š petorka. Zvezda ima svoj interes koga treba da odmori. Video si i ova utakmica protiv Splita. Stvarno sam mislio da će u jednom momentu da povuče određene igrače i da će ovo igrati u kraju. Dobro, ali nije bilo maranje do sada u Euroligi. Tako. Pa nije, pa to kažem. Imaš neku zamisao, ti imaš za 7 dana neku utakmicu, ej, taj studentski centar bio na korak da izbaci Partizan. Ovde u Beogradu jeste ona razlika bila, ali Zvezda je zaista sve pogodila. Oni su momci, iz prvog reda sam gledao, momci ja su pričao, ja mislim da smo pričali o ovom prijedno 20 minuta. Pa momci su se šibali lepo, tako da treba vidjeti i to je to. Ali stvarno bi mi bilo šokantno da Zvezda iziđe sa većom željom da pobedi u Istanbulu. Prosto, stvarno bi se pitao gde ide košarka. Ja bih samo da skrenem pažnju na taj veliki rivalitet Efesa i Zvezde. Ako sećate 2017. godine, kad su došli ovde, pa su, znaš šta, kao sad tražimo, da kao se razbuknemo Zvezde. Da motivišemo, da. Elem, Zvezda i Efes, odnosno Efes i Zvezda igraju 19.30 u četvrtak. Ja prenosim Maccabi Armani tada. Mi ćemo realno raditi od 10.30, znaš Gandhi? 10, 10.30, možda čak i 10, između 10 i 15, to je termin u četvrtak. Eto, kaže Gandhi 10.30, to je kupljeno Gandhi kad kaže, nema dalje. A sastaju se još, Kuzma, pratiš, Monaco Bayern, Žalgiris Real. Monaco Bayern, to je važna utakmica, Monaco je potrebno, ili tako? Ili lupa? Ne. Svima je potrebno. Svima, pa jeste, Monaco je potrebno da bude da u 4, dalje. Žalgiris Real, igrite na Žalgiris. Vrlo moguće da će ovi da puste. U punoj dvorani. Maccabi Armani. Maccabiju treba. I Panathinaikos Alba. Dobija Alba. Niko ne zna da. Kako i zašto, ali dobija Alba. Frka sa Vildosom, ako si ispratio. Ja pitaju i ovde, da. Da, pa jednostavno... opasna frka. Mnogo elegantniji od Kampaca u onoj sezoni kada su bili u Zvezdi, ali prosto to ne donosi rezultat. I nije ni čudo što je eliminisan, a onda danas neka teška pobjeda u domaćem prvenstvu i onda to tako ide i naravno nekome mora da se slomi i onda pa naravno... Šta se dešava, znamo, ali on odstranjen. Kao da, kao za njega završeno u Panathinaikosu. Bojim se da Ataman nema tu težinu u Panathinaikosu koju ima u Efesu, da tako pa, no. Sa igračima, ajde, čao. Ali mislim da kod Janakopoulosa to funkcioniše vrlo jednostavno. Ako si među četiri, možeš sve. Ako si osmi, onda te tera i to je vrlo prosto. Tako da sada... Mislim da može, evo sad kažu Grigonis su potpisali. Ko? Panathinaikos. Da, pa dobro, on tamo se slaže sa svima. Navijači, Ataman i Janakopoulos, to ti je eto. Sveto trojstvo, kako se slaže sa svima, dobiješ novi ugovor.
Pitate me za NBA utakmice večeras, to je naravno koska pitanje, nema NBA kada se igra NCAA, a samo ću reći jednu rečenicu NBA, pošto nećemo imati vremena, već ulazimo u treći sat, imamo svašta, imamo i fantasy, tako? Ovaj meč između Dallas i Houstona, super trojka Exuma, super svega, deluje baš zajebano kada su se zagrli Dončić i Kairi, taj njihov odnos, govorimo o dva vrlo dominantna igrača, svako na svoj način, mnogo su dobili ovim PG Washingtonom i meni će biti jako interesantno, gledam Dallas u playoffu, volao bih da to bude serija u jednom trenutku protiv Denvera i bit će sigurno svima interesantna, ali ovo što je Kuzma rekao za Olympiakos i za Fenerbahče da će napriti break u četvrtfinalu Evrolige, tako ja očekujem da će Dallas, koji očigledno neće biti četvrti na tabeli, odnosno neće imati prednost domaćeg terena, kogod im je protivnik, mislim da, posebno ako se tamo zadesi neki Phoenix ili ako desi se tako da bude neka ekipa koju su već izbacivali, mislim da Dallas može do polufinala konferencije, pa je onda sve moguće. Kuzma, ostalo nam je da prokomentarišemo što se tiče ovih redovnih stvari, još finale Evrokupa, Pariz i Burg igraju svoj prvi meč sutra, a onda 12. aprila u petak igra se revanš kada je Burg domaćin. Dobro. Pariz dobija lagano, da tako? Da. Ja mislim da je teško da ih pobede, pogotovo što imaju veći motiv. Burg. Kako ti sviđa Pariz ovako, ta igra i to sve? Nisam ih mnogo gledao. Iskreno. I ja mislim da je Eurocup... S razlogom. Ja mislim da je Eurocup zaista je to dominantna fizika. Da je tu jednostavno prevaga takva i jednostavno stil igre. Iskreno, da ti sad kažem koji su tu neki treneri koji neguju drugačiji stil, nešto ih i nema. I onda jednostavno jedna ekipa koja dominira fizički, melje igra u svom tempu, nema čak ni neke konkretne protivnike koji imaju drugačije formirane ekipe. Pa ti sad kažeš u ovdje ova tri teška centra, sad će oni teže. Sve je to vrlo slično, svi su lagani, svi idemo, malo se pocenjuju odbrane, više se gleda ko, kako šta može u napadu. Paraj se snašao, ima vrlo sposobnu ekipu, to se vidi na jednu utakmicu kad gledaš. Da. Ali nekad ima rezona, nekad nema, oni igraju u tom ritmu i to je to. Ljudi zaboravljaju da je to taj tim Bona koji je osvojio Ligu šampiona. Dakle, oni su šampionski tim koji je samo prebačen iz Bona, 7 ili 8 igrača zajedno sa trenerom, prebačen ovim i Salom, prebačeni u Pariz i to je, dakle, definitivno dalo rezultat. Dakle, nije to apsolutno, jako izgleda, nije to onaj tim od prošle godine koji je vodio Will Weaver, i isto sigralo na koš više, isto sigralo samo napad, trči. Taj Will Weaver je tako igrao i sa kad je bio u NBG ligi i kad je malo bio u Australiji. Isto Amerikanci, neki sa NBA iskustvom, dakle, ista je bila koncepcija, samo su sada uzeli tim koji je već bio, da kažem, zajedno i prebacili 8 igrača, ostalo samo jedan igrač od prošle godine, taj Herrera, i sada je prošlo. Ja moram da pohvalim Paris, zato što zaista su učinili Eurocup sezonu zanimljivijom, njihovi mečevi su bili interesanti za praćenje, je ta košarka jednostavno dopadljiva, ljudi trče i pogađaju i šutiraju i zakucavaju i nije to, da kažem, divljanje po svaku cenu, ali se tačno zna ko šta radi, svako je imao svoju ulogu u timu i moram da pohvalim i Burg zato što su oni potpuno iz drugog plana došli do toga da imaju jedan od najboljih domaćih terena u poslednjih nekoliko godina u Evrokupu, zasluženo je sve to, jedni i drugi ne može da kaže da im je bilo šta dato, dakle opravdali očekivanja računajući ono što su radili u regularnom delu sezone, ali Kuzma se sad neće složiti sa mnom sigurno. U čemu? Meni neće Dubaj igrati sledeće sezone Euroligu, igraće one tamo. Verujem da će Pariz ostati. Ajde, prvo Pariz da osvoji Eurokup, ali kažem, za Pariz očekujem da će da ostane u Euroligi, zato što postoji jednostavno želja Euroligi da ih vide tu. Posebno sada kada sve bude po PS-u, osvojili Eurokup, piše na papiru da igrate dalje i onda će da i guraju već ko zna kako, ko što Monako dobija neke licence i neka gurkanja, nikom nije jasno zbog čega. Ali meni će biti mnogo draže da Partizan ili Zvezdu gledam protiv Dubaja nego protiv Pariza. Zato što je tamo veštački hoće da ponovo ubede ljudi da je košarka dobra, a u Dubaju hoće prvi put. I taj faktor domaćih navijača, ako se igra u Dubaju, kada Partizan i Zvezda gostuju u Dubaju, tamo ćete imati nekoliko hiljada naših ljudi. U Parizu, naravno, znamo koliko ima Srba, koliko je
ljudi iz regiona, koliko ima ljudi na mečima Roland Garrosa kada Đoković igra i na Mastersima u Parizu. Ali zaista ono nije košarkaška atmosfera. Jedino mesto gde je, jedino što se sećam da je, da je u Parizu košarka bila popularna i to je bio način da se popularizuju, to je bila ona 97. 8. kada je bio onaj turnir kada je došao Jordan, kada su došli Jordan i Rodman i Phil Jackson, Pippen nije bio, i kada su igrali protiv Vukčevića i Olimpijakosa. Dakle, tada je bilo je dolazi Jordan, pa dolazi Jordan, pa ajde, i posle toga ništa. Sa te strane, kažem, meni je neprirodnije da ti guraš Pariz i London. Ljudi u Londonu ne znaju pravila. Ja ne znam koliko ste gledali Lions. Uz dužno poštovanje Perinog angažmana tamo i sve što je uradio i tog projekta, oni ne znaju pravila. Dakle, oni ne znaju uopšte, ne pritisak sa tribina, nego govorim sad konkretno situacije da kada je challenge, vi znate kakav je pritisak kada se gleda na ekranu, tamo kad je challenge i sudija pokaže protiv Londona, svi gledaju vi nemate ni jednu reakciju sa tribina, da neko kao zvizne nešto. I to ne može da se promeni sledeći gojen. Jednostavno, oni na košaku deluju, oni na košaku gledaju kao što mi gledamo na kriket. Ali bukvalno, verujem da postoji neka kriket zajednica u Srbiji, i ti ljudi sigurno prate, ali jednostavno tamo je to, ajde kao da dođem, da vidim kako to izgleda. Tako da to su sve, da kažem, neke neprirodne stvari kojima Euroliga sigurno želi da poboljša Euroligu. Euroliga da poboljša Euroligu, kako ti sviđa ovo? Mm-hmm. Odlično si, Vorek. I ušli smo u treći sat i došli smo do 500 lajka i prvo pitanje za free bet biće sledeće. Kako se zove puno ime sina Derika Trotera? Puno ime sina Derika Trotera i Raquel Turner u mučkima, u mučkima. Tako da, evo kaže, igrao Paspalj u Parizu. Igrao i rekao nam kako mu je bilo u Parizu. Jeste. Tako da baš o tome pričam. Kako se zove sin? Puno ime. Dakle, Damian Derek Trotter. Tako je, Nemanja. Nemanja, dobijaš free bet. Počeš nagrade, da? Jesmo, free bet. Možemo i da pričamo i dalje o košarci ako hoćeš. Nisam lud. Ispričao si sve, je li tako? Sve sam rekao. Damian Derek Trotter, free bet, šalješ nalog Max Beta na lukekuzma@gmail.com. Šta ćemo sad? Odnosno, šta ćeš sad? Ajmo zeleni brijač. Zeleni brijač, Kuzma, postavlja pitanje. Zeleni brijač. Na današnji dan. Nije baš na današnji dan, ali ovaj... Nekima od vas, a nekima kojima nije u sećanju, potrudite se da pronađete jednu malo više o grupi koja se zove Charlo Akrobata, koji su postojali tamo kasnih 70-ih, početkom 80-ih. Imaju jedan fantastičan signal koji ima dve strane, zamislite, bila ploča pa bilo dve pesme. Na jednoj strani je bio mali čovek, a kako se zove pesma na drugoj strani, koja je obeležila čitav taj novi talas i dala jednu posebnu simboliku celom tom talasu i nečega što je nastajalo. Vrlo, vrlo, vrlo pevljiva pesma, vrlo neobična, vrlo interesantna za to vreme. Niko kao ja. Nije. Znači, ne morate odgovoriti sad samo tačno pitanje, nego samo kažete jasno mi je. Kome je jasno? On kaže jasno mi je i dobije zeleni brijač. Ona se budi. Tako je. Miško 1, 2, 3. Bravo, Miško, dobije zeleni brijač. Miško, bravo, Miško. Gandhi ovde. Poslušajte posle podcasta. Nemanja, ona se budi. A Nemanja je dobio i free bet. Nemanja ima najbliži ovaj na svijetu. Da podeli malo. Da damo mi i Mišku, a? To će naći iz naše zbika. Samo ti dajte, da. Daćemo i Mišku. I Miško i Nemanja nek pošlju za zeleni brijač. Mi smo vrlo darežljivi, imamo divne sponzore koji će da izađu u susret. Tako da kad pošljete tu pesmu ako niste do sada. Vrlo je pevljiva, vrlo je specifična. Ako niste do sada, sam nojite sada dok traje podcast. Nego idemo dalje. Piti Kuzmu da prokomentariše situaciju u NBA. Ne biste verovali šta se dešava. Ali pošli smo ušli u treći sat. Trešli smo u treći sat. Hoćemo za Hanan. Hajde, pucaj. Hoćemo za Hanan. Hajde. Za vas koji ste pasionirani ljubitelji košarke, koji vrlo bitan igrač Baskonije nije igrao juče protiv Valencije? I ko odgovori, dobija prvi Hanan za dvoje. Hanan je restoran u Svetogorskoj ulici. Kažu da je jedan od najboljih ikada. I libanski restoran gde kogod je bio se oduševio, dobijate večeru, odnosno ručak za dvoje. Tako, Uzma? Mhm. Uh-huh.
Marinković je tačno. Nikola Kukolj. Nikola, drago mi je što si dobio. Nikola je naš stari pratilac. Za vas koji niste subscribe-ovani, da vas podsjetim da se subscribe-ujete. A vi koji jeste, nemojte da se odsubscribe-ujete. Vrlo jednostavno sistem. Kako si obre? Ovo je najlakši sistem. Ne znam odakle vadimo ove ničeovske. Samo izlaze. Kuzma, šta ćemo dalje? Idemo Hanan 1. Hanan 1. Posle jednog Hanana, drugi Hanan. Je li bio Hanan? Sve je bio Hanan. Onda Plavi Brijač. Plavi Brijač, na današnji dan. Plavi Brijač nije današnji dan, ali u istom smo periodu. Isto vrlo provokativna pesma od grupe Idoli. Ako ste čuli za njih. E sad, takođe, kao i ova pesma, radi se o nečemu vrlo, vrlo, vrlo škakljivom za to vreme. Imaju Idoli svog drugara i šta se njemu dešava? Ajde, ko zna, zna. Pitanje, takođe, single. Pitanje je šta se njemu dešava? Šta se njemu dešava? Šta oni tu... Retko te viđam sa devojkama. Tako je, retko ga viđu s devojkama. Igi 92, Igi svaka čast. Bravo, Igi. Igi dobio si Hanan i šalješ na Luka i Kuzme i Džime tačka. A viđaju ga svaki dan. Eto ti. Oko njega su dečaci. I fini su, ali ipak mora da zna. Šta, Gandi? Gandi se šta raspoka. Mora da zna? Ne, znate da se Gandi plačeš, Gandi. Znam da te pogodilo Kuzmino pitanje, ali nemoj. Šta ćemo dalje? Idemo kući. Imamo još dva free beta, dva free beta i još jedan Brijač. Evo, ćeš ti, šta ćeš ti voliti za Brijač? 84. Za Brijač plavi. Za plavi Brijač. Za plavi Brijač. Vi koji ste dobili Hanan. Šta je bilo malo pre? Dva Hana smo imali, malo pre bio zeleni Brijač. A nije bre. Šta sam pitao, retko te vidim s devojkama. Šta se javio, dečko? Za Hanan drugi. Ovo je bio plavi. Plavi Brijač bre. Ti si rekao nemoj Hanan, pa smo prebacili u Brijač. Plavi Brijač je dobio IGI 92, a ako hoćeš u Hanan, i to ćemo završiti. Drugi Hanan. Drugi Hanan, 84. godine izlazi album na kojem se nalazi pesma Kako Bubanj kaže. Kako se zvao album? Kako se zvao album, ne grupa. Ne grupa, kako se zvao album. Kako se zvao album gde je A1 pesma bila Kako Bubanj kaže. Je li A1, a? Nemam pojma. Sveće se nekad. Bez strana. Kako šta kažu da je? Pa sam nisim. Retko te viđam s devojkama, verujem da nije to sad odgovor, ili tako? Bio je plavi Brijač malo pre Nehan, jeste sve u redu. Nema odgovora, Kuzma. A, sad će, stići će. Pada neki, nam algoritam moj. Stići neki tu za lutali. Pa tako se zvao. Zlatni papagaj. Pa tako se zvao, ko je rekao? Pa tako se zvao. Laufer. Laufer, tako je. Laufer 57 dobija. Laufer 57 dobija Hanan za dvoje. Tako je, Laufer je šalješ na lukikuzme.gmail.com. Kontakt, pa prosleđujemo dalje. Evo ga, da. Tu je. Jovan direktno odavde odgovara, tako da znate. Imamo još dva free beta, to vratno prepoštaš meni. Još dva free beta imamo? Tako je. Ja ništa ne budu isprati više. Ništa. Tvoji su. U prošlom podcastu i pre toga pričali smo kako je Kuzma imao problem sa jednim igračem u Belgiji. Nije Džomba, već igrač koji kasnije igra u NBA ligi, a morali su nam objasne da kada lopta pipne tablu da ne sme da se udara blokada. Taj igrač je kasnije igra u Lakersima i bio jedan od, da kažem, interesantnih Afrikanaca u tom periodu NBA ligi. Kako se zove taj igrač? Bivši Kuzmin saigrač iz Charleroi. Tako? Sve lepo rekao. Charleroi. Da. Diđemo Benga, Laufere. Pa da, ovo Laufere, Laufere čovječ, ne možeš da jedeš bre i da se briješ, evo te, i da se kladiš. A inače... David Brkljač isto odgovorio. A inače, sutrašnje pitanje će biti za one koji su gledali podcast. Sutrašnje pitanje čega? Pa imamo da vidimo, da imamo ko će biti brži. I sutrašnje pitanje imamo isto. I imamo sutra pitanje u 8, da, mora se odredi ko je sad tu... Ako mora, onda će mora, da budi. Mora. E, ono će biti zaista vezano za podcaste naše koje, ako ste pratili, znaćete odgovor. Ne znam da li ćete moći da ga izguglate, ili ćete možda moći, ali ne baš tako lako. Samo za pasionirane pratioce podcasta. Tako da, da vam kažem da ćete morati da znate malo o nekim stvarima o kojima smo pričali. I posljednji free bet, posljednja nagrada za danas. Gandi, ti možeš lagano da spremaš fantasy, pošto imamo i to. Posle ćemo imati naravno ili.
Naravno, ču, naravno, prošlo 2,5 sata od podcasta. Šta je po profesiji bila Margita Stefanović, odnosno koji fakultet je završila? To je za posljednji free bet. Uzme, znaš odgovor? Znam. Kaže, sutrašnje pitanje, koje boje je Kuzmin šorc? Pa kako su znali? Ekonomija nije, filozofija nije. Ilunga, ajmo dalje, ajmo dalje. Nije, žurnalstvo nije, arhitekta jeste. Arhitekta. Milenković Production, Milenković Production, dobio si free bet, ne znam da li se kladiš, ali s obzirom na to da mislim da nisi dobio ranije, šalješ na lukajkuzme@gmail.com maxbetov nalog, ako se ne kladiš za ovo pitanje, za ovaj odgovor dobit ćeš neku drugu nagradu, tako da javi se svakako na naš mail. Aleksandar kaže, menjam Hanana za Knežak. Može. Sve može. Da, sve može. Samo da Knežak javi kad možem. Ali mada čeka Žika ako gleda Žiko, jel može Žiko? Evo, može, čeka Žika, kaže može. Kuzma, ajmo na fantasy. Ajmo, moram da skinem fantasy. Što nisi skinuo? Što nisam skinuo? Zašto je stiglo 40 milijardi poruka i onda ne mogu da nađem gde su. Eto, zato nisam skinuo. Jes, kao zato. Ne, naravno, zašto nisam te u stvari. Evo ga. Evo ga, Gandi, čekaj, Gandi, reklamira majicu. Koju majicu? Imate majicu lukajkuzma.rs u vezi našeg 300. podcasta Frki Mrki Prki. Frki Mrki Prki, koje šta puštamo? Šta radimo? Euroliga, evo nas u 33. kolu, ostalo još jedno kolo, Medak 2, Stars 207 bodova na prvom mestu u ovom kolu, Čupavi na drugom mestu, baš kao i Luka i Kuzma, isti broj bodova, FGFB 4, Boris 99 5, Bakajaro 6, Željko Bradović 7, Skavolini Pezaro 8, sve ovo stalo u 13 bodova. Međutim, na ukupnoj tabeli Coach 0.2 5808 bodova, Revolveraši drugi, Haubice na trećem mestu 3-3 četvrti, Movi Prep peti, 73-76 na šestom, Mičko 89 i Showtime istogodište na osmom mestu 153. Luka i Kuzma sa 4807 bodova. Što se tiče NBA lige, u ovom kolu najbolji, i to dosta ubedljivo, AMD 313 bodova. Dva boda manje Džabe Studio. Kad se vojska sprema na trećem mestu, Jorglon je na četvrto, ali neviđena razlika, ovako nisam ovaj... Aj nije, ne gledao sam nas, sa 187 bodova, ništa. Libolica Tux na petom, Vukil šesti, Majmuska posla ili već nešto drugo, sedmi, Penny Hardaway na osmom mestu, 38. Luka i Kuzma. Jadan ovaj klub, 13.690 bodova, AMD na drugom, Jorg Lovanja na trećem, Četnik četvrti, kad se vojska sprema, Penny Hardaway, Kilian i osmo mesto Luka i Kuzma, 12.444 bodova. Rezolucija 1.2.4.4.4 stupa na snagu, osmo mesto i ovo je bilo 59. kolo NBA ligi. Ljudi, možete da postavljate pitanja za ili ili i lagano ćemo da uvodimo podcast 290 u završnicu. Jovan, ideš, a? Jovan je živ bio. Vidimo se. Jovan, uzmi ovo ovaj, na ovome. Da, a... Nema čao, na čemu, kakvi. A, hoću da vam kažem sledeće. Pošto su mi rekli da ti lajkovi su izuzetno bitni, ako dođemo do 1000. lajka, dok radimo ili ili, do 1000. lajka, ostaćemo još sat vremena. Pa vi vidite. Pa makar sam ostao. Znači, ako dođemo do 1000. lajka... Što je verovatno. Tako je. To je to, da. Kuzma, za kraj, odnosno pre nego što pređemo na ili ili, reci mi, završili smo sezonu u ABA ligi regularnu, završavamo sezonu u Euroligi regularnu. Kako izdržali smo to sve? Bilo je stresno, bilo je naporno, ali... Da, ali stvarno je bila i dobra hemija i dobra priča i drago mi je da sve manje i manje ljudi koji imaju neku želju za provokacijom, valjda su shvatili manje, manje posle prati. 290, sve manje, manje ljudi gleda, sve manje... Drago mi. Razumemo naravno i da nekada ne možete da ispratite sve što pričamo tokom nedelje, ali nadam se da nismo bili dosadni i nadam se da ste imali prilike šta da čujete. Od gostiju, jako je teško ono što mnogi od vas žele, to su neke aktuelnosti, prosto nema se vremena biće, za tako nešto, ali bit će i toga.
imamo ovaj plan da ne posustajemo sada kako se ovo sve bude zahuktavalo, biće mnogo interesantnih utakmica, ne verujem da ćemo prestati da pratimo u Euroligu, ipak je to najkvalitetnije evropsko takmičenje i sigurno će biti i dobre košarke, prema tome sve neko kako treba, mi ćemo ovu nedelju odraditi i posle Zvezde i posle Partizana, e onda ćemo vidjeti kakav bude bio raspored i šta se dešava, jednostavno da pokrijemo sve, možda ćemo skočiti na koju utakmicu. Kako je Čaba Liga? Pa za vikend, da. Sljedeći vikend. Radimo za vikend. Idemo dalje. Pa ćemo vidjeti da skočimo neku utakmicu, možda da beležimo nešto i tako dalje. Da, gledat ćemo slučaju... što je interesantnije. Zaista još ništa nismo osmislili zvanično, ništa nismo ni pričali, ali zaista ćemo gledati da budemo u skladu sa svim onim što se deša. Idemo na ili-ili. Kuzma, Sedlaček ili Hornaček? Hornaček. Hornaček bio dobar, kako izvodio slobodna bacanja. Žao mi što, ovaj... eto, ta bolest i sve to. Kuzma, Casablanca ili Građanin Kej? Casablanca, mora, to ja sam gledao, je, sem drugu, još jedan da odsvira. Jednu ni drugu nisam gledao kao odrastao čovjek, kao cipira, pa oni da. Puste kao na RT, na onom, gde god. I mi kao ponovo... Da. Šart televizije. Da, kako bilo je bilo dobro filmova, jest. Da. Art TV. Predrag Bunjuševac, tako zvao. To već nasno. Šumsko voće ili kamilica? Šumsko voće. Možda piti šumsko voće ili kamilica? Kao manja Mala kamila. Kamila, da. Ili... Jedeš voće u šumu. Moguće. Ne, najverovatnije je to u stvari. Šta naručujem ja kada sedem uvijek zajedno? Koji čaj? Kamelicu ili nanuti, nešto od ta dva. Nije, uvijek voće. Ma koje voće? Još uvijek ih pitam kao koje voće imate. Pa imaju nanu sam. Tada on gleda Instagram pa se nesi. Ka, voće. Gillespie u Zvezdi ili London u Euroleague? Ajde sad. Gillespie u Zvezdi ili? London u Euroleague. Gillespie u Zvezdi. Yukon ili Purdue? Purdue. Atako uzme. Purdue, Saša, go, Saša, go. Sarmica od zelja ili jagnjeća kapama? Pa to je isto. Mislim, to je samo upakovano malo drugačije. Ali što zna da bude dobro. Mislim, isti je sastav, samo malo drugačije se pravi. Jagnjeća kapama može da bude malo jača mirisom. I ili, ili samo ili? I samo ili. Kalates ili Gos? Za Partizan Kalates, ali Gos ako igra onako u areni, daj Bože da... Gos samo u areni. Da. Milko ili Boško Đurovski? Milko. Hokej na ledu ili hokej na travi? Pa hokej na ledu. Ja kad vidim one ljudi na travi kad trče onako, prosto mi nije jasno. Što nisi trčao na travi nikad? Sa štapom? Sa štapom nisam nikad. U onom pogrbljenom položaju. Ne želim uopšte. Ja u Londonu, Olimpijski miran 2012. Ono frka neka kolona, navijanje neko. Šta je ovo, kaže, hokej na travi? Žene igraju. Ne igra Britanija, nije domaćin. Nego kao derbi neki, derbi u grupi. Ludilo, znači potpuno, ja idem da gledam košarkašku utakmicu, nikog to ne interesuje. Kuzma, stari Rim ili stara Grčka? Ajde sad. Stara Grčka. Ovo je odgovorio samo da bi nešto odgovorio. A ja ću vam dati malo odgovor kompletniji. Šta naravno neću, za mene stari Rim. Samo inat Kuzmi. Rocky ili Rambo? Rocky za mene. Rocky je, ipak da kažem, onako, verovatno dopadljiviji generalno zato što svako može da se poistoveti sa tim. Ovo sa Rambom malo može da se poistoveti sa njegovom pričom. Ali sa tom nekom outsider pričom, pa onda ti odjednom iskučiš pa dobiješ šansu, pa ti se sve promeni, a ti si iz nekog teškog života sve to... Ta priča može da prođe i drago mi je što Creed nastavlja to, mada mi nije drago što su skinuli Stallonea i uzeli mu neka prava, to je malo bez veze. Nazar Reed ili Zion Williams? Ljudi, Nazar Reed je odigrao sinoć, razvalio je. Znači, Nazar Reeda pratim prva sezona kad sam bio, njegova prva sezona je u Americi, moja posljednja sezona u Americi kad sam bio u Americi, Nazar Reedova prva. Šabaz je igrao tada sa njim u Minnesota, ko sunce ti žarim. Tako da Nazar Reed prva liga. Jelan Dardarević kaže Ajvar ili Klopka filmovi? Nisam gledao. Klopka, pokojni Glogovac, Ajvar, Nataša Ninković, ništa? Nisam gledao. Pa Ninković i ova bre, nisam gledao. Prokomentarisali smo to. Domaće kafe ili espresso? Espresso. Prasetilne ili jagnjetine, za mene ništa. Idem ka vegetarijanstvu, sve to sve više. Kuzma? Bili tamo, on se zbunio šta je. Kad smo bili kod Brana. A ono se topije. A ja ne znam da jedem, ne znam da jedem pečenje, ne znam da rukama, da li ovako, nešto da li onako. Pogrebno, ne, ko za šta je. Možete zamisliti, Kuzma ne priča. Zamisliti kako je uživao. Znači, samo ja pričam. Hvala
Koletu, što smo zaista bili u Čačku kao bogovi. Bubakar Ture ili Jaja Ture? Sećaš se? Bubakar Ture, Jaja Ture iz Manchester City. A Bubakar? Bubakar ovo što igra za, za Valenciju. Onda Jaja Ture. Luka, kako komentariš što je Partizan ponudio Željku ugovor na samo dve godine? Znam da nije, ali sad je izašla ta vest. Vidio sam da je izašla vest, da je zvanično. Pa, verovatno sa onim da je ostavljen mandat do tada. Verovatno da ima samo to. Ja sam zadovoljen. Ja bih volio da je 10, zabio bih zadovoljen i sa 5, ali ovaj, bolje dve nego ništa. Film ili serija? Kuzma, serije su malo preuzele sve, a? Pa jesu, ali... Svi prolaze ali... da glume i da rade i redite pa i sve. Pa budu nekad stvarno interesantne. Samo treba znati završiti. Sad trenutno gledam House-a ponovo, mada on je jako retko, pa... Pa onda ja pogledam znači. Tri u cugu i ništa. Onda mi dosadno. A, ima, ima dobrih serija, ali nekako kad zavolim neki, ja mogu da ih vrtim i nemam problem uopšte. Dobro. Montevideo ili Budiveljnik. Da možete dovedete jedan u svoju ekipu, Beverly ili Tucker? Ljudi, Rajon Tucker nikako. Nikako, nikako. Nekako, PG Tucker. Neko mi pita za ovog Tuckera iz Venecije nikako. Schalke 04, Minhen 1860 ili Hannover 96? Schalke 04. Mr. Bean ili Benny Hill? Pa Mr. Bean, ali je Benny bio... Mi smo odrasli, mi smo klinci kad je Benny Hill bio i stvarno je bio zabavan onako... Ostalo nešto podizao suknje ženama i nešto, neko vaćaranje bilo. Malo bilo neprijatno. Jeste, i onog ćelavu što je lupo po glavi. Košarka na Filipinima ili bejsbol u Japanu? Pa košarka na Filipinima je toliko popularna da je malo neprijatno koliko loše igraju. Gledao sam pre neki dan, sam gledao meč Tropang, TNT, proti koga su igrali 10 Amerikanaca poreklom Amerikanci, a ne da bog niko. Ne mogu da je u koš 6 minuta. Za Kuzmu, Srđan Šaper ili Aleksandar Lokner? Šaper. Oasis ili Radiohead? Pa za mene Oasis, mada nisam neki poznavac. Nisam ja fan ove dvojice što svađaju ceo život, tako da imali su par hitova, ali nisam ništa impresioniran. Lee Van Cleef. I ta njihova nadobudnost, naročito ovog jednog, kojeg ne znam koji je, ali kad su isti. Obojice. Obojice su nadobudni, pa da. I sve neko glumilo, neko ludilo. A pitanje za Luku, Trigger mu je nadima kao u seriji se zove. Ja stvarno ne znam kako je ime Triggeru. Majke moje, gledam mučike, sad ću dođem, kad dođem kući, gledat ću kako zove u seriji? Da. A nije Trig? Pa ja mi zdesta. Jackie Stewart ili Prost? A, ili ti Alen Oprosti? Alen Oprosti. Prost je bio u naše vreme, da, ozbiljna faca. Tompkins ili Clyburn frizura? Da. Možda zato ne igrao, a? Najverovatnije. Dok se nije još išao. Šut za 4 poena ili 1 za 1 bacanje? Šta da se uvede u košarku? Da se ukine trojka. Kuzma je lepo to što imaju podcaste. Ja mislim da sviše, mislim da on protivni košak. Znaš kako je bila dobra košaka? Kako znaš? Pa 100%. Pa više ulaza, više. Jesi igrao? Pa više ulaza. Ti kad si bio klinac, je bila trojka? Nije. A tvoja prva sezona? A, kad sam počeo da igram? Da. Ne, mislim osam. Ali kad si bio klinac, oni ispred zgrade? Nismo imali prostor uopšte za trojku. Imali smo samo reket kao mi nacrtali i to je to. Pa je otprilike odakle zamislimo da šutne. Ali nismo mnogo šutirali trojke. Neko nije mogao pogodi. Kuzmo, Luka piti Kuzmo, da li će prenositi na RTS-u sa Šarencom olimpijske igre? Ne znam još. Nadam se, možda. Nadamo se. Da. Freddy Mercury ili Mick Jagger? Pa, Freddy, zato što nije više među nama. Verovatno to je nešto što... Da, s jedne strane ovaj što nije s nama, ovaj što traje ovaj 900 ipak, godina. Znači. Svaka mu čast. I za kraj... Ajde, nađemo neko. Ajde, ovo Kuzma, tebi će se ovo opasti. Galis ili Janakis? Galis. Janakis je bio... Šta se desilo sa Janakisovom trenerskom karijerom? On je nešto jedno vreme bio na jednom najcenjeniji trener. To nešto nije išlo kako treba. U tvoje vreme, gde on bio? Je li on vodio neko? Nije. Moje vreme? Kad si ti igrao u Grčkoj? Ne. Nije bio trener? Ne, mislim da nije bio trener. Baš u Grčkoj tada. Možda je bio negde, ali nije bio u Grčkoj. Da. Ili se ja bar ne sjećam. Ali ovaj bio je mnogo kvalitetni igrač, bio Galis. Ovo je bio dobar šuter, i bezobrazan, i lud. Ali više kvaliteta košarkaških je imao Galis. I dribling, i šut sa distance, i sa polu distance, i preko tkačenka, što je bilo nezamislivo za onaj period. Tako da. I došao je jedan prototip igrača koji je bio ozbiljno napucan. Galis je bio ozbiljan
što se Mišića tiče, da. Nije bilo takvih igrača u Evropi. Znači, možda u reprezentaciji Srbije neko ko je njemu mogao parirati bio Zoki Radović. Ta neka Sajlast, ali ovo je baš bio u Mišićima. Znači, vidi se da je bio podvrnut nekom drugačijem tretmanu košarkaškom koji do tada nismo u Evropi gledali. Dobro. I šta ćemo još, Kuzma? Pa ništa, koliko je sati to? Moramo još nešto. Ajde onda, još minut. Ne, evo, pitaju ovde nešto što je, da kažem, onako potencijalno tebi interesantno, a to je, šta ti pitaju ovde, Gandhi, da li radila Wikipedia, ali ima nešto, ima neku priču pozdjen, ima, jel? Našao sam kako se zvao trigger. Kako se zvao? Colin Ball. Pa da, Colin Ball. Jao, Colin, pokojni trigger. Pa to mi je u ušima od... Trigger vam je inače konobar kod Mr. Bina, kada Mr. Bean ono, ovo dobije onaj tartar biftek ili šta već dobije, ako ste to primetili. Da je ono što je tebi moglo da bude interesantno? Mučik ili alo, alo, to je... To je završeno. To je završeno. Alin Pivić ili Ivanović, nisam hteo to. Led Zeppelin ili Deep Purple, to imamo često. Nije, malo su oni stariji od mene. Sad kad vratim film, Led Zeppelin. Braća Angelopoulos ili Janakopoulos? Koji su? A ovi su Janakopoulos, Pantrigus, Angelopoulos su Olimpijakos. Alex Marić ili Frank Kaminski? Pa dobro, Alex Marić je stvarno bio legenda u Partizanu u tom periodu, bio toliko dominantan, neke MVP, obarao neke stvari, ali ne, ovo sam mislio, nije uopšte ili. Kaže, izgooglite pravilo u Severnoj Koreji. Znaš za pravilo u Severnoj Koreji? Da, četiri, naš 7 pojena. Da, zakucavanje vredi, pa onda dobiješ novi napad. Četiri, šta fali? I što kao nisu avangarda? Pa svi ćemo da kažemo posle trebalo da se ugledamo na njih. Sljedeći podcast radimo direktno iz Severne Koreje. Ko nabroji dva grada iz Severne Koreje, ne jedan, njemu svaka čast. Znaš dva grada iz Severne Koreje? I dobro, ljudi, to je to. Mislim da vas ne bih više zadržavao. Kuzma možda hoće. Da, ja imam takvu želju. Hvala vam na još jednom druženju. Vidimo se vrlo brzo u četvrtak. Sutra ne zaboravite... Danas ću poslati, naravno, objavit ću čim dođem kući da vidim ko šta kako i sutra, ko bude brži, pobedu nek slavi, zato što će biti pitanje ko je, malo teže možete da izguglate, to sam već rekao, pa srećno. Evo, vidim da ste postavili pitanje oko ovog finala NCAA lige, zaista ćemo pratiti i navijeti za Purdue, ali moja prognoza je da će Zeki Idi naravno biti u prvom planu, sigurno neka dobra, ali ovaj Trey Kaufman Ren, mislim da će da se istakne i da će njegova košarkaška inteligencija u finalu da dođe do izražaja. Svakako navijamo za Sašu Stefanovića i Purdue Boilermakers-e. Ako niste gledali Sašu kod nas u podcastu, to je bilo tako kad smo tek počeli, tada još nismo radili live. Ko je jedan od naših 10-15 podcast? Prilike tako nešto, tako da nikad ga nismo preveli, jako smo obećali, kao što smo obećali milion stvari, ali ali valjda ne računate više s tim. Oj, Gandhi, koliko ima navijača? Da si bilo nešto tu na glasanju? Koliko koga ima? Šta je bilo glasanje? Šta je posljednje glasanje? Gandhi je postavio na početku glasanja Zvezda, FS, Zvezda, nešto je bilo. A što je posljednje glasanje? Šta je trebalo? Ne znam. Pitaju što... Bilo ovo Panter u Partizanu. To smo glasali? Yes. Ne, Panter ili Howard u Partizanu. I bilo je pola-pola. I dobro. Bilo je Nedović ili Howard, isto mislim da je bilo pola-pola. Dobro, ma nemam pojma pitanja. Ma jok, nisam znao što je. Pa da. Ele, ljudi, to je to i vidimo se u četvrtak oko 22:30. Ćao. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.